Mlađa trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Pustio naše stare znance grupa Omen i pjesma Vampir Varoš. Vampir Varoš, ne znam reći posle, ali mi je dobra, moram da pohvalim ovaj. Ovo je Zoli pustio, šta je bilo? I outfit, i outfit, i riff, sve je dobro u ovoj pjesmi. Mislim što Zoli snimio na audio kasetu iz jedne ovaj, mađarske emisije 93. Kad je bio u Mađarskoj? Pa bio je, nije bio, mogu hvata ovaj program. A, gledaj program. Tamo u starom ženiku, u Bajmoku. Ne, znaju da je on bio. Bio u Kupusini. Pa ne, nije bio ovaj, kod tamo, išao tražiti Ćaleta. Moguće da je to bio. I onda je ovaj, snimio to i ljudima, ja kažem, koji ćeš Zoli da ovaj, ostavimo, pošto krenuo ranije, kaže, pustite, ostavio sam kasetu, ja kažem, šta da pustimo, ima ovaj neki slovački trash metal, ima ovaj mađarski. Mhm. Ovo je isto blago trash, ali više heavy. No, kažem, ovo je heavy trash. Pusti ovo je... mađarski, zato što je zgrožen ovim ovaj, međunacionalnim incidentom u Subotici. Aha. Što su vandali uništili natpis. Ulaz u Suboticu, Sabatka su uništili ovaj, oni koji su ga i postavili. Ovaj, Srpske napredne stranke. Pa malo, zanimljiva, ovaj... malo zanimljiva priča. Da, malo, da. Malo jedna struja je ovaj, opekla bulju drugoj struji, tako da mislim. Ovaj, što mi se kao trouble in paradise. Da. In naprednjakih paradise. Strabble. A mislim, ipak je Subotica dostigla jedan istorijski moment u kom ovaj, prvi put u istoriji Mađari su tamo manjina zato što su se ucelili, zato što su dobili pasoš i otišli žive negde bolje. Pa ne, što je neviđeni uspjeh za srpski narod. Na posljednjem popisu, prvi put u istoriji u Subotici, od kada se popisuje, su Mađari, ima ih manje nego ovaj, sad su manjina. Sad u Subotici imaju... To je zbog dobrog života u Srbiji. Pa, više faktora, mislim, kada se srpski nacionalizam i opšti ekonomski jedinizam ujedine, onda ljudi koji god nacije bili, a imaju priliku da se sklone iz tog mesta, to urade, a naravno da smo Mađari imali više prilike jer su ovaj, u jednom momentu bili gađeni pasošima iz Budimpešte, tako da sve je to nekako, kako da kažem, sve je to nekako tražili ste, gledajte, ovaj, sebi, čovjek koji uporno sedi da, ali na ovo, grani i seče. Ono. Jasno, ali ovo sada, mislim, ovo trenutno grupa Omini Vampir Varoš nemaju baš puno veze. Ne, nisu se oni, oni se ne bave politikom, to oni su više vampirski motocikl, nego Zoli teo da ukaže na, znaš da on čovjek pesnik, on je još u njoj radio, on je bio protiv svih ratova. Kako je? On je bio protiv, on je stari antiratni aktivist, on je u Zaječaru 90. Istakao onaj transparent, nećemo rat, sreća se njegov čovjek, nećemo rat, zbog koga izbio rat. Dobar nam je Zoli ovog jutra, našao je dobar bend, kvalitetan, nisam siguran, liči ovaj, po muzici da je druga polovina 80-ih, ali zapravo je zapravo početak 90-ih. Ali je moćna stvar i sviđa mi se što su svi u bendu, što sam shvatio da je bend zapravo kultni, ono sam istraživao njima, kad je Zoli doneo, ja ukucao, dajde im čemu se radi bre, pa to je popularan mađarski bend kultni, ako baš su ovaj, žarili i parili, širili Vampir Varoš. Koji ti je omiljeni mađarski opaki bend od kog nikad nisi čuo ni jedan ton, a znaš, hiljadu puta video ime? No, znaš koji meni? Koji? Tank Čapda. Tank Čapda? Znaš Tank Čapda? Ne znam. Tank Čapda. To je znači zamka za tenkovi ili tako nešto. Da, znam ja. Now or never. Taj band sam čuo milion puta jer su imali hiljade ovih... Grafita po Novom Sadu. Grafiti, a mislim da... Ne, ali ovo su baš bende, ovo je baš bende zvanje Tank Čapda. Ma ne znam, nije. A znaš Auroru? Da, Auroru znam. A Pića? Ne, ali Auroru znam. Mađarski punk band Pička. Pa ne moš bolje. Auroru znam. Aurora ozbiljan ovaj, ja sam imao majicu. Znam Klamidiju, a ne, to je finjski. Klamidija finjski, da, izvinjam se, nije mađarski. Ali kako ne znaš Tank Čabda? To je čovječe svaka peta majica na mađarskim festivalima je Tank Čabda. Nemam pojma. To je neki kao DRI na taj fazon. Ali serem, nisam nikad čuo ni to jedan. Nego po onome što sam, kako mi izgledaju majice i kako izgleda band na fotkama. Danas svako zna da igra futbol i danas svako zna da svira. Kako se zvali mađarski Ramonsi koji smo tako rado gledali na Sigetu stalno. Kako su se oni zvali? Ja volim Bankrupt, ali ne znam. Sećaš da su bili oni što su svirali stani? A, bili su oni Kako se zvali? Da, mislim što su... Da, to je bilo slatko. Što su prevodili ili što nisu prevodili? Ja ne mogu sjetiti, ja mislim da nisu prevodili. Bili su oni Ramones? Ne znam, nisu pravili ne mađarsko Ramones, nego su samo Ramones. Da, bili su oni Ramones Experience.
Pa ne mogu se setim, ja to više zaboravio. Ramones Experience. Ali pač sam volio, meni nedostaje Siget, recimo, to sam shvatio. To bi mogu da obnovim, čovječe, ne bivanje na Siget, ja nisam bio na Siget u 12 godina. Pa ja sam mogu zadnji put bio... Mogu bi jedan Siget da se odradi čisto da, za Siget, to želje da me mi... 9, tako nešto, zadnji put, 8, nemam pojma. Ja sam bio jednom za Vakta na prednjaka, još ja mislim, ovaj. Nisam nikada. Mislim da sam jednom bio na nešto, sad sam više gledao, ne mogu se setim. Ali ništa... Tako na Rocks bili na Sigetu, ti tamo sam ih ja gledao, to je bilo 2008. Ove, nego sam ti teo reći... Izvoli. Te naše ove, stimo to kao 90-ih, tamo druga polovina 90-ih, kad nam je Pešta bila jedino inostranstvo. Da. Kako sam ja to volao, čovječ? Pa kako da ne voliš? To mi nekako, to baš moja slatka mladost. Jako je My lepo to sweet bilo. Sweet bird of youth. Ja pamtim, ovaj, zaista sve Sigete na kojima sam bio sam na dosta. Ma ne samo Sigete, nego ono... Pa dobro, pamtim kao nešto najlepše. Uvijek je bilo lepo, uvijek je bilo toplo, ali ne pretoplo. 95%, ovaj, 95% odlazaka u Peštu je bio zbog koncerta. Pa zbog koncerta. Pa. A najtužnije je bilo kad sam ja išao na koncert, ovaj, prvi neuspešni pokušaj moj, kad sam samo išao na koncert grupe Biznis koji se nije održao. Što tad nije bilo interneta, nije bilo kod da mi javio. Treba je, ali bio otkazan. Mm-hmm. Otkazan 4 dana ranije. A zašto je tad bilo 4 dana ranije. Šta? Pa mislim ništa, on nikad ni jedna vest ne stigne, ono. Da. Razumeš, da, da, ono, to da. Je bilo ja otišao sam, majko mila, to je bilo tužno, sam se vukljao to, do prvog voza. Monkey business. Ali da svirali su business. Da, ne, business ove. Znači nije bilo. A onda smo onda smo 2001. 11. septembra kad je bio teroristički napad na Ameriku, konačno gledali Business, Murphy's Law i onaj Spit Valves u Pešti. Da, to veče. Sećam se tih fotografija. To veče, to sve išlo. Pravda je učinjena ovoj mladom meni koji je pre toga 3 godine pre toga propatio na ovoj ja moje motvrđe da prve gleda u Mađarskoj, to mi je bilo ono 97. godine. Sport Čarnok. Sam išao Petefi Čarnok. U Petefi Čarnok gledat motvrđe. Tako da je ovaj... E, nego da ti kažem nešto, ovog jutra moj mladene, moje rosne cveće, ovaj, da li ti ovaj, znaš da izgleda pravoslavna pekara, sad samo pekara? Šta? Znači, nema više tete. Ili na odmoru? Na odmoru je. Mislim, vratit će se. Vratit će septembar. Radi neka mlađa cura koja ne pokazuje... Da, je bukvalno 21. Mlađa cura koja ne pokazuje toliko duhovnost u muzičkom smislu. Znači, malo se otkačila. Znači, ulazimo u ono neki mladalački radio, bez ovaj... Mislim, muzika je slično, ama nema gospoda. Da, ove, da. I onda ja kao već evo juče i danas povratak u pekaru, mlađe nisam okusio pekaru ono ceo odmah. Pa ko ne ide pekaru, taj srećan čovjek. I odmah, to, odmah ove, ja za to danas nisam kupio, recimo doručak. Neće, uzio sam samo jogurt. Šta, ej, to ne treba, to u stvari je govno. Znači, nisam pio jogurt uopšte na odmoru i znaš kako sam mi se ispuvo. I sad odmah na dutak od ove, kako se zove. Pa kako se popio pola litre? Nije 0,3 ja kupujem. Ali je ne trebalo da na dutak. Možda si imaš intoleranciju na... Mislim da mi to s godinama došlo. Ne, imaš intoleranciju, prijatelji moji, na testinu. Na laktozu. Na testinu. A, misliš da sam testo intolerant? DJ Tiesto. Da, ja mislim da si, ovi, da imaš to... Nema ništa. Na gluten, da si možda intolerant. Ujutro se možeš jepsti. Ako ne ustaneš ranije, spremiš doručak, ono, što meni ne pada na pamet, jer ću spavam do zadnjeg momenta. Danas sam spao, noć sam spao s mačkom na glavi, pa onda ovi... A ona mala maca što imaš. Slatko, jebem ti koliko to slatko. Možda staviš kao kosu. Pa bukvalno, malo mi više mi je dlaki ispod pazuha, znači obožava da uđe u pazuh i tu da spava. Pa je Bože, da spava u pazuhu. Znači, to je toliko slatko. To je nešto, to je najslađe. Topli te smrdiš. Znači, koliko sam ja izgnjavio mačaka u životu, je pa ovo je najslađe. Ovo nije normalno. Mače. Mače. Malo, crno, to je šišmiš bez krila, čoče. Pa mače, ma pa napravi mu krila. Onda je Anđeo bila ko šišmiš bez krila, moj san. Sašio i brede ima. Bukvalno će zašiti, sašiću i krila. Sa ove, kako se garnišne, na orman da preleti kao leteći beverac. Ti bi se od Milina da vidiš nju ili. To je nešto najslađe na svetu. Ovo nezgrapno čudovište sa čeljustima koje uzme pa je liže. Juče sam gledao kako se kupaju ježevi, tako da ovo samo životinje. Gledam životinje s decom, kad im merim temperaturu, sednem onda da vidimo, ajmo da vidimo kako, ne znam, šta radi kengur mali u maminoj vreći. I onda ga pustim, a to koliko je to smešno. Ima pa znači, što je kengur, boga mi da ono do osmog osnovne, evo ti živi u torbi, znaš? Jeste, kengur je stari. Kušti koliko je on. Kengur je priličan Balkanac. Kengur živi s roditeljima i to u njima, ovaj, dosta živio dugo. Živio Kevi, ono... Kengur je balkanski prosjek čovječe, ono baš voli da od 40. godina ostane s roditeljima. Kako tu nožur, da je glavuđa i sve, bre, ovaj, znači već propušio, ono, dimi se iz Kevine torbe i duva lepo. Starog Steve Irvina sam gledao, ono, Inside of a Kangaroo's Pouch, ono, da, da. Ono kako lepo ljigavo unutra. Kako smrdi, gospodin, mogu misliti.
Mogu mi bukvalno kao se vraćaš u organizam. Gore nego ispod tvog pazuha mački. Ali maca. Prva poruka koja nam je stigla ovog jutra glasi: Vaš račun za avgust iznosi 949 dinara, dobro? Jebote, da stigao. Ja sam mislio sam jedini koji je pratio. Nisu ljudi poskupilo, poskupilo je pretpostavljam 900 dinara samo pre. Je poskupilo. Sad je samo ja sećam kad smo počeli. Da, pretpostavljam kad sam ja otišao kad sam ja otvorio 066 mesečna pretplata bila 350 dinara. Sad je 900. 900, jebote, ubiće nas inflacija. Ja sam mislio sam jedini koji je pratio Under the Dome. Zanimljiv je koncept jako, ali takav čabar finiš sezone razvukli, razvodnili, sjebali potencijal te serije, mislim da je druga sezona nije ni bila, sve ukinuli. Ovaj, dobro mi vi došli nazad, Derani, dobar vam dan posle ponedeljka, sve se vraća na svoje mesto i na Zolija se navikneš kao na neki žulj ili na analnu fizuru, ovaj, kako se zove, hemoroid čak možda. Tako, jeste, jeste. Ovaj, Čekaš da prođe, to je to, to je već postalo to. Radnica čini pekaru. Pojavila se neka cura zelena koja se u pekari na limanu pivariju i sluša death metal glasno. Izdržala dva narodne posle. Joj, srećice. Ove, e, sad kad radite četiri dana, možete na Siget. I možete na Burning Man. A možete za godinu vam padne na pamet. Svi u Burning Man što se udavio. Burning Man je poznati festival u pustinji gde je uvek žega, prašina. Da. Ove godine Burning Man, ono, Amazon, blato, kišurina. Kišurina? Ali isto mesto, da, skroz nikad, desim, nikad desim, to nije bilo. Burning Man, ja mislim, u Arizoni ne bilo lupim, ali u nekoj tih pustinskih država SAD-a, ono. Možda u Kaliforniji. Da, nema globalnog zagrevanja. Nema. Ove, ženja, pa nalazim jako paralelu između mene i kengurčeta. Ženja the kangaroo. Ženja. Pa znaš kengur kaže kad porastem biću ženja. Tomu. Ima Kenny the kangaroo. To mu ženja. Ja moram još jedan, samo još jednom da prozovem dobrog čoveka zbog ičerašnjih komentara kako je Phoebe Waller riba. Mlađe za nju je Tilda Swinton Miss Univerzuma, toliko je ta Phoebe dobra. Koliko nervira, deluje da ima harizmu stalka za saksije. Nije baš tako, preterujete malo za nju. Ok, nije, malo to ja sad podjebavam, pa malo preterujem, ali nije sad, aj se preterujete. Mislim, bolje riba. Ona je bolja riba od Tilda Swinton. Tilda Swinton. Dobro jutro. No, ne čini samo tijelo, jel tako? Nju, ona je, je valjda, i napisala. I njeno pisala je, ovaj, tako, diže nam se na njenu HBO lovku kojom piše serije. Dobro jutro. Ja ne znam stvarno, kao, mene zanima kojim je mislenim procesom taj, da li, nevjerojatno nije George Lucas, nego neko tamo u Disneyu, koji je sad vlasnik svega, pa Indiana Jonesa, kojim mislenim procesom neko došao i rekao, znaš šta nam treba? Treba nam ona riba što je pisala ovu seriju, ona je onaj ženičan grizavo, ona je sredovečna, ona je što se, ali, što se nije udala, znaš, ona je što je, što je... Ali nije to, nije kaže, samo ovaj, to ona radila. Daj njoj da popravi malo Indiana Jonesa. Pa dobro, ali svi šta je ona radila, radila i Bonda pre toga, pa radila je i ona... A jeste već ona? Pa da, ona je radila onog Bonda. A kog Bonda, Spektra? Pa poslednjeg, da, da. Spektra? Pa valjda, da, ja mislim da, da. Pa onda radila je, pogled, nisam si, mislim, Bonda radila onu seriju Killing Eve. Isto to je njen ceo scenarij, ja mislim. U, kako je to sranje od serije. Pa da, da, nije baš... Pa stvoriš konta da ono sve što napravo sranje meni. Pa nije sve, ne, pa sad sam... Šta ne voliš ni... Ali, ne, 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 nego mi je ovi... Nego sad, ja bih tek sad skontam da... Ja, ali meni je ono... Fleabag je dobra serija. Meni je to sranje. Ali meni je ona, meni je ona okej. Okay, ne znam sad da objasnim zašto. Fleabag sranje. Pa nije mi dobro što odradi. A, dobro. Nije mi, no, bez veze mi bilo. Ali mi je ona, sad pokušavam da razmislim zašto je ona meni simpatična. Pa zato je to verovatno dobro u intervjuima koje sam gledao. Ma simpa je bre. Mislim sigurno super ona pametnica i sve, ali ne, ali sve što je ona napravila je ona bez veze. Ma nije radila još jednu seriju koja je skroz dobra kad ne oni žive u nekoj kući svi zajedno i Stefani, samo što je sad mislim krenula je što se mene tiče mislim da malo previše žanrovski je krenulo šaranje pa onda tu došlo do studiva. Samo ću reći da je, da je Phoebe bolja riba nego što je Fleabag serija. Pa sad vidite. Under the Dome, braćo moja, imala tri sezone, pa vi vidite. Odlično je. Ovi, Fleabag je brutalno dobra serija. Mlađo genije, svaki prvi serija bolji od prethodnog. Bravo za mlade glumce. Hvala, hvala. Odlični su razvalili klinci. To su oni dvoje što glume sirotinju. Da, da, baš su dobri. Pogledaj, odlični su. Imam simpatiju, slažemo se i sve što ide uz to, ali ona je fan grupe Butch Cassidy. Prati ih po nastupima par puta i cugala s bendom. Pitanje, da li sam popušao obojici ili samo jednom iz benda? Šta mislite? Ja, pa mislim... Ako ste se francuski ljubili obojici? Ako ste i Buču i Cassidy, ako si i Buču, onda si i Cassidy, čisto da znaš. A oni sve dele. Ej, ali šta ti kažem, bolje da je fanica grupe Buč Cassidy tu, verovatno, ovaj, nisi, kako da kažem, nisi popušio velike penise. To je lakše. Lakše.
Samo ću reći Nađa Higel. Neću reći Nađa Higel, ja ću sebi zauzet reći da je izgleda maturi momak Bloomfield pronašao Instagram Hane Adrović, pa sad tamo ordinira. To pozdravljam, pozdravljam. Sada komentari, ovaj, nekad je to bilo na Jubito, sad ću se premestiti na lični Instagram Hane Adrović, gde su komentari ne. Na visini zadatka. Neko je našao fotografiju onog kretena iz Kidi, ovaj, ne Kidi, kako se zove, jes tako zove, kako mu se zove? A pa ima, da, ima. Kidi. Pa nisam ga vidio ima, da sad. Da, onog vređača. Vređač, da. Vređač iz... Auto servis Kidi. Auto otpad Kidi. Auto otpad Kidi. Da, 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 ima. Da, on, on u talasima nalazi, to sam primetio. Ne, ja. Čovjek je onako, ne, nema ga nikoga, nikoga ne pominja, on jedno bude all the rage. A to je inače, nije samo za njega. Si primetio ti čovječ da je karakteristika inter, ovoga savremenog interneta danas, kada se svi vrte na dve, na dve tri društvene mreže, pa, dobro, da u talasima nalazi, znaš, kao bukvalno bude nešto, nešto se priča danima. Viralne. Nešto postoje viralne, nego što postoje, pa odvirale se, pa se vrate. Ali ništa novo ne saznamo, znaš. Dobro, imao sam sliku prvi put, nisam imao sliku prilike pre toga da ga vidim. Pa pazi, ako je bilo recimo četiri talasa naloženja na Kidi, u trećem je bila već fotka, ali sad je opet nisu svi videli. Fore što, šta god bude, nisu svi videli, razumeš? I onda meni je verovatno da nešto, o čemu smo mi potrošili toliko vremena i, i truda da, da to nestane, pa za šest mjeseci se pojavi kao da ga nikad pre nije bilo. Kao, e, a jeste videli ovo? Kao, pa jebate, nismo svi pre šest mjeseci videli ovo do, do jednog, do poslednjeg. Da, ispratili smo svaku uvređenu osobu i svaku... Mazo bilo šta, ili ne znaš kako to isto na Twitteru, tipa, svakih, svakih šest mjeseci bude, na koji vas je film najviše preplašio kao... kao klince. I onda ono ljudi kao da nisu već šest puta pisali na tu temu, krenu da, da, da objašnjavaju. A zato što onda to živi, onda to čitaju novinari iz Blica, Kurira i tako dalje, onda oni prebaci tu vest u novine, onda to vidi istatak sveta koji ne vidi internetu. To je zadnji, ovaj trzaj klasičnih medija koji sad pa žive od gluposti sa, sa, sa društvenim. Odaberu, odaberu vest koja ima najviše komentara i, i najklikabolnija i onda uzmu i, i razvlače ponovo, ponovo. E, ljudi moji, šta se ovo dešava? Sve što više slažem s debelim umjesto sa dobrim čovekom. Sve što je rekao za Fibi potpisujem, a kad dođem u Novi Sad častim debelog picu kod Paola. A to si dobro smislio da me nikad ne častiš, vidiš, pa častim picu kod Paola. Radi, ne, radi, ne, radi Paolo. Prebacio se malo je, prebacio se preko puta, da. Da, preko puta. Malo je redovniji sad na poslu. No. Malo je sad redovniji na poslu. Kaže, ljudi, Hana je ovo leto brutalna, ali brutalna, šta je ono, ljudi moji? Prije je Fleabag pisala Crashing. Pa Crashing je okej serija. Da, to nisam još gledao. A ovaj, morao sam da pustim Tank Čabda da čujemo čemu se radi. I to spot B Vanjok Rugva. Sisata Vilfara na početku najavljuje bend i sve je mađarska s početka 2000-ih. Pa da. Dobro, to je dobro. To je dobro mađarska. To je dobro. Ja sam čak i malo pre mađarska, ja sam 95. 2000. To je ja sam celu srednju školu i trčao u Peštu kad god sam je u Dinar. Pa je bi ga kupiš. Kad si kupio CD, evo je bi ga. Uj, sreće. Pa CD, evo je mogli se kupio u Peštu. U ovoj, znaš kako se zvala, ovaj, kako se zove? Ne znam. Wave. Zici Jeno, Jene ulici. Zici Jene ulici. Joj, kako je to bilo dobro. Odem tamo, kupim DMD nove majko, moj kad su izašli, kako sam bio srećan. Šta sam kupio Gravy, Gravy sam ordirio, šta je tad izašao novo? Ne, ne, tad izašao... Pa bio Gravy, samo Gravy sam ordirio. Ne, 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 bre, ovo je I'm All Right Jack, samo što se tad zvao, kako se nadav... Nadav Desert. Da, tako nešto. Da. Je to bilo pešte se kupi? To, ja sam to dobio iz Nemačke. Bilo, bilo. Ja sam to dobio iz Njemecke, kako sam bio srećen. Sa hologramskim omotom. Sa hologramskim, brutalan, brutalan. Živote, taj album, meni jako nervio što taj album Dave Enya ne priznaje da ikad snimio i ne stoji oko official discography. A čuo sam od ovaj basista mi je ispričao celu priču šta se desilo. To, to je recimo, ja bih zapravo snimao kao demo za neki svoj band sa onim Guardian iz Godfathersa, sa ovim, kako se zove, Chrisom Dolimorom i oni nekim iz Dela Mitri, onim, onim škotskim pop bandom. Meni su to snimali, zvali kao David Odpeva, te neke, samo na demo je. A onda je ovaj red stari govnar to objavio kao demo album. I sebi kreditovo sve ove, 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 pošto kao za demo ne ide ono potpisivanje onog, onog, onog music, kako se to zove, rights. A šta oni su kao demo trebali to da bude? To je, trebalo da demo. Dave Venjan je otprvo demo je za nešto njihovo, kao što, s čim će oni vidjeti šta će. Onda je rekao, a, odustali smo, i kaže, odjednom trenutku samo kao, e, kao, to je, Toshiba je to, verovali ne, iz Japana, Toshiba je to platila neke masne pare i ovaj je dobio tu neke dobre pare da se izda u Japanu, izašao za, to, za Toshibinu kompaniju, izdavačku kuću, a ovom su posle, ovaj, i ovaj zvao tamo, ne znam, ne meni zvao, valjda fabriku diskova, da kaže, nemoj, kao ono, nemoj to štampate, kao tužiću vas, ovo nije, kao ne može bude, to nije DMD, ja, kao ja sam DMD, imam pravo na ime, međutim to nije ovaj. Da, to je izašlo mnogo ranije, to je 96. 96. Da, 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 ali ovaj, ne, ne, imao je sve tad već,
ovo i ovo i ovo je to. Da, zato je, zato ali je... meni to dobar album, brate. Tek je pa naravno da je dobar. Za pak jebi kad je ovaj This Godfather se to svira gitara. Da, a najluđe svega, da... a najluđe svega što to nikad nije izašlo na vinilu i ja sam ga nabavio ovaj divča kopiju gdje su rastumbane stvari u odnosu na album koji smo mi slušali i mislim da neko baš uzeo CD i prebacio ga na vinil samo. A ti imaš imam ploču, imam ploču. Al sam tek nešto pre 2 godine nabavio. Bravo, bravo, da. Dirty Old Shop Zagreb ima sve. Bravo, dale. Yeah, yeah. Bravo, Dale. A šta ko sve vrijeme Daško bio dobar čovjek? The greatest trick Mladen ever pulled is to convince humanity that he is a good man. Ne, pa cela priča, cel naš projekat i zapravo se zasniva da una u 15 ili 20 godina vi od mene, na koga ste mislili, koji ste mislili da sam dobar čovjek, zapravo shvatite da je Daško najbolji čovjek na svetu. I obrnuto za vas. I treba će vam malo više godina. I obrnuto godina za vas koji ste mislili sve loš, shvatite da sam dobar. Treba će vam jako puno, jako puno godina da dođete do toga, ali ćete doći. Što si radio? No, ozbiljno. Šta sam radio? Brate. Juče je bio dan povratka na posao, da li si se umorio odmah posle? Pa nisam se umorio odmah posle, ali sam ono, ovaj, pratio Antona koji je pozario naravno odmah temp, pošto je to on tako voli da krene. Ove, moj mali slatki štiglic se dobio 38 sa 5 sa sve sijajućim očima. Kako mlađe stalno imaju temperaturu? Pa nemaju stalno, jedan ima, pa kad imaš dvoje, bi ga jedan se razboli, dovede na se drugom. I onda nakon nedelju dana od ovog, ovaj drugi pazar i to jednostavno ide. Treba ih staviti Biliš preko leta, kese, okay, jednom je treba staviti one kese sobe od IT-a da se razdvoji taj, da se prekine taj niz. Ne, može da se prekine, zato što ne mogu, jer iz jure se, ona padaju jedan preko drugog, lopiraju se, pljuju jedan drugom u facu dok pričaju. Ne može jezičare. Pa ne može to, deca, to rade deca, tako da to je prirodno, prirodno stanje stvari. Ovi, tako da to ide negde, se, mislim, 6, 7, 8, mu se formira taj ovi, primarni odbrambeni sistem organizma, onda će se ove tu stvari popraviti. Još je to malo, razumeš sve, još su to male nozdrave koje kad uđe slina zapuši u sekundi, razumeš, ne može da se, mora poraste sve. Ovaj, ali je bilo jako super, ovaj, kad dobije temperaturu, onda lupeta gluposti, pa to je jako smiješno. A to je tako velika temperatura bila? Pa nema veze, dobije 39 ja sam, i već kreće. Ja sam za svog, ne, za svog, ja, za svog, ja, da kažem, ne dečijeg života jednom imao tu buncanje temperaturi, to je bilo na moru 2000 i ja mislim četvrti ili šesti u fucking Hercegovini. Nisam bio dete, jebate. 26 godina, imao sam temperaturu 40 i bunca, ili bunca, osam i nesam, sam lupeto i pričao sam, na primjer, on kao s Kevom kući telefonom, ono kad pričao sam, ja pričao, ne mogu da verujem, kako sam, uopšte ništa se ne sjećam, ono. Baš gorio mozak. Ono. Da, ovde ne, ne, ovde on samo voli pu više mnogo da govori i govori, nema, znaš, ono, ne zaustavlja se, pa onda to je jako smešno. Dođe ga da vodi više. Sad, ono, pa mogo bi, ono, bez problema. Sad da sam ga doveo ovde da priča, ono, kojeg bleze bi gledao. Nisam ništa drugo, osim nešto sam gledao na TV, evo Sinić, namjerno sam ostavio da gledam. Gledaj Justify, čovječe, pogledaj. Pa hoće, to moram da ga skinem, je, to sve sad traje, razumiješ. Da, nema kod nas, jer tako, ispravite, correct me if I'm wrong, ali ja mislim da ovaj Hulu kod nas ne može da se gleda, kao ni dobrim delom Amazon Prime, ali možeš, recimo, kad nešto... Ovaj, što Amazon presušio, ne znam. Amazon je presušio za Srbiju, nego je fora što Hulu se valjda po neki selektivno se nađe posle na HBO kod nas. Da, treba drugo Dženo ponad da mi da šifru za ovaj za Disney. A, da, pošto tamo ima svačega, ono, tebi da gledamo onog Mandaloriana i Ljubolorijana i sve je, to su dobre serije. Taj dobro, ne, dobro je onaj kako se zove, dobar je onaj onaj što se zove po ovome, Andor, Šandor, Nandor. Nandor je Nandor dobro. Nandor stoji, Juri moćno Nirdalu. Gandor. Gandor. Dobre Gandor, mogu ti reći. Imam 35 godina i buncam na 38 i dan danas, bar jedan put godišnje. Alarm, emisija koju plaćam da voditelji vode mondenske živote, dok ja ne idem na more jer nemam para. To je u redu. To ti dobro vidi. Kad imaš kod crkva. Vidi, to je kod crkva. Odeš tamo, daš novac, da. Popa vozi Q16. A ti si spasu sebi dušu. Ti si sebi spasu dušu. Vidjet ćeš da li su te zajbali ili nisu, ali ne sada. Zajbali smo te. Mislim oni. Oni, mi nismo. Oni, mi nismo. Oni, mi nismo. Mi smo dobri, mi sigurno nismo. Juče je bio dan ludosti. Da li ti znaš da u Novom Sadu postoji firma koja se bavi dopunama lazy bagova stiroporom i dostavljaju stiropor na kuću? Jesi zovu lazy beže da te jebem? Lazy beže da te jebem. Danas sam od firme sa Popovice koja se bavi dopunama lazy bagova poručio, imaju besplatnu dostavu u Novom Sadu. Samo platiš stiropor. I da li znaš da 90 litara stiropornih konih granulica košta 600 dinara? Pa dobro. Jedna džaketina koji ima, slušaj, još jedna zanimljivost, taj džak ovaj, sa 90 litara stiropora je težak 900 grama.
kilogram? 900 grama, da, kako se dobro. Danas ću da dopunim moj lazy beže da te jedem. A čekaj, ti ćeš da ga da na... Pa dobim ga džak, pa pre imaš tamo cipzerot. A, ima cipzerot? Ima, da, da. Pa a moraš, a gde nestanu? Nestanu, vero, ili ne taj stiropor izgubi. Stiropor ti kao atom, on uglavnom se sastoji od ničega. Ne, znam, on se ugne se. Da, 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 i onda je to što taj neki, nestanemo. Mislim, znaš ono filozofsko, kada se filozofija zapanjila nad fizikom. Izgubi zapremljeno. Pa da, da. Izgubi svoju zapremljeno. Kad se filozofija zaprepastila nad fizikom, kada je otkriveno da veći deo atoma čini ništa. I onda smo u stvari shvatili da uglavnom se svet sastoji nije od čega, pošto atomi se sastoji od praznog prostora. Uglavnom tako i lazy bag se sastoji od praznog prostora koji treba dopuniti. Nije loš lazy bag, dobra je stvar. Lazy bag, što da. Kaže drugar. Lazy bag, da. A kaži mi, si išao da i dopuniš loptu za pilates? Loptu za pilates nisam, ali kad smo kod lopte, večeras je veliki povratak mene na sportsko borilište Petrike. Posle dvomesečne pauze, vraća se Petrikin venac. Na opšte oduševljenje. Ti ne možeš da veruješ večeras povratak velikana, pelikana. Petrikin venac, evo ga. Kreće. Znači, ja mislim da će to da bude večeras povraćanje, muka, odigrano jedno polu vreme, polu propuštene, polu šanse i ostalo. Ali vidjet ćemo šta će biti. Glavno dolazi nam drug Dujke, koji prevaljuje najveće razdaljine da bi došao na futbol. On dolazi iz Teksasa na futbol. Čekaj, je li Dujke tu rođen juče bio? Bio mu juče rođen. Dujke, srećan ti rođena na ovako programski. Eno ga plače kod kuće mali, kaže, strika je zaboravio. Nije zaboravio, kad dođe da živi sa mnom, upucat ću ga u jaja. Ne bude život sa strica. Ja, juče, mlađe, kako juče dobro bez pare ne palo. I... Naučio sam me muđe tehniku. Ali juče bi odredan dan, opičko ljuljalo mi se u prepodne u glavi. Juče bilo zavljeno, ali... duvo bočni vetar. Mi vesparoši smo bili krajnje ugroženi dok vozimo. Duvo neki bočni vetar, znaš kako. Da li si ti mlađo vidio? Sam išao da kupim šraf koji su mi se obliznio, pa nisam mogao da ga... Trebao si alat za vađenje. Otišao je na razivanje. Ne, nije, nego sam tražio novi, a onda su mi dali predugo. Kako si ga odvrnuo? Ma obližnju, sve je okej, izašao, no sjebala se ručka na fioci, ne možeš da otvoriš, onda bi otvorio fioku, moraš da otvoriš drugu fioku, pa da izučiš, to sve nervira. I onda rekao, daj da namestim to, i onda uzmem šraf, međutim daju mi preduga, čak šraf, jer je bilo puno ljudi u ovaj šrafirnici, inače tu kupujem. Koje je tvoja šrafinerica? Da, šu kod domene, ova na uglu, kako se zove? A, Gođera, kod Gođera Aleksa Šantića. Nije to Aleksa, da, to je uglu Aleksa Šantića. I ove Šekspirove, ne Šekspirove, nego Puškinove i Puškoš Miškinove. E, tamo. I u što unutra volim tu prodavnicu, zašto ta prodavnica stvarno izgleda kao nečiji podrum. Znači, rade dva čovjeka, jedan mlađi, jedan stari. Poklonili su mi šraf, hvala im puno, zato što je bila velika gužva, ali ja nisam imao vremena da ga dobro proverim njegovu dužinu, a svi alati su mi nisu kod kuće, tako da nisam mogao da završim taj posao, a imam ozbiljan posao da vratim ručku na fioku. Znam, možda se otvori dobro nerviranje. Da, nervirate, ja ti kad to traje. Znači, ti si besplatno šraf koji ti treba, a meni je juče teta koja tamo u onom pasažu, znaš da je kad uđeš između Zmajovine i one iza Bože ili Ognjanovića, ima ono ide da je hotel Zenit. Znaš da tu ima gore ona neka prodavnica metražne robe i žena radi šije. Teta, ona ima kročki salon i prodaje materijale. Ne znam, tu ja nešto ništa. Te, pored je bio onaj Ice Lab nekada, onaj je pahla sladoled je bio pored, odmah pored. Znaš kad bi prošao, setio bi se. Da. I taj tu pasaž. Juče mi je, teta mi je na ovome, na remenu od kacige mi je zašila da mi ne izlazi ona kao kopča. Ma i... Ja kao kopča, ne treba ništa, kao samo kao važno da imaš kacigu. Ja sam donio mom dobrom obućeru da mi, kako se zove, proštepa. Kupio sam stari tranzistor u kožnoj ovaj kako se zove nisam kod Baneta izdu si Baneta nisam izdu nego bi se bi bilo kod Baneta moram čekati da nesem grafiku koju je uredno kupio i platio i licitirao pre dva meseca sad danas će to dobro ti nisi od Baneta još je kod mene ja si Bane izvinjam se dolazim danas ja ću Baneta sad da zatrpam se jednim ozbiljnom kontingentom cipela ali ništa nećem raditi samo ću da pričamo i da ima ih malo navoksa sredio sam svoje cipele sve imam jedno 40 pari čizama koje su sve uredno poslagane sada u moj mali budici na vikendici. Namestio sam to sve i spremam se za rok. Imaš jednu vikendicu za čizaciju? Ne, divim, pa na ono što sam... Jer spremaš rok noštvo ljudi da vam kažem nešto ekskluzivno. Mlađin bend Korozija, koja gore sranje u životu nisam čuo, se vraća. Tako je, veliki comeback. Middle Age Rock Reunion. Znači u originalni, the classic lineup. Ne originalna, ali classic lineup. Ne, ovo je originalna. Đorić bi originalni bubnjar, nije bio neko prvi početku neko drugi. Po Đorić jebote. Prvi bubnjar Korozije nije bio neki čovjek, bože. Koji? Ne, pokojni Trivić je bio drugi bubnjar.
ja sam mislio da on bio prvi, a da, da ste kratko s njim bili, a da je, ovaj, da je Đorić bio drugi i stalni. Ne. Da je situacija kako od nas bila. Nije, ne. Miloš, jedan svirka, Ćata, sve ostalo. Ti lud, pa meni to... Znači, classic original line-up. Da, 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 Đorić je svirao u Korozi od kad postoji band. Pa je, ovaj, pa je onda tamo negde 93. prešao u DMT, a, ovaj, a Trivić je svirao sa nama. Pa posle bilo je još jedan povratak Đorića kasnije, ono nešto u, u da, ovaj. Da. Tako da I nema tu. Odlazak i povratak Đorića. Da, je povratak Đorića. Tako, tako da, da će... grupa Korozija... sprema se, ozbiljno, pa ja sam na ono što kakve sam špice nabavio. Znači ti kakve, za pola sata pre tebe uđe špicu. Pa će više, jeste sad više rock ili ste punk? Kako misliš, pa ovo znaš, ne, znaš ono kako se ne... Želiš neku fioku? Ljudi, ljudi, ljudi koji ne znam, ljudi koji ne znam, moram im se kaže, ono znaš da bi znali. Jeste više rock ili punk? Se, mislim da je to jedan... Da, iskoristit ću reč koju je volao da koristi rock kritičar Minja Dunđerski. To je sinkretizam dve... Sinkretenizam u vašem slučaju. Sinkretenizam dve ove struje rock'n'rolla. Dakle, ima jedna ova struja i ova druga struja. Jedna neizmenična i ova pravoslavna. Odlično. Odlično, vidjet ćeš, mi imam, bit će novi album kad izađe, znači ima da ga hvalim na sva usta. Vežbajte, momci, samo da kažem, spremam ja novi band. U, ajde. Tako da, da jedan double feature da padne. Pa će double fishing sa vama. Da padne jedan koncert. Može, može. Znači, novi, vidi, nakon što nove, ne, mlade snage se vraćaju. Na, naravno. Pa mislim, moramo mi stari rockeri da naučimo malo ove klinice. E, klinice, pokažu. Malo da, biti prele festival. Da osete malo taj miris grupe Balkan. Kako izgleda kad dođu matorci i papir. Znači, matorci koji još imam šta da kažem. Kad smo bili klinici, uvijek smo se, ono, uvijek smo se na tim nekim, na tim nekim kolektivnim svirkama, kad je ono... Izdvajali po... Ne, uvijek smo se iznenađivali i zaprepašćivali koliko recimo može da popije grupa Amailija. Okay. To je bilo ono, to je bilo ono ja mislim da su oni po, to, oni su po tome najpoznatiji u gradu. Pa bili su kad su svirali svoje vreme. Grupa Amailija šampioni jetre, razumeš? Pa da, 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 da. Ja mislim, mislim da mi polako, mi po, mislim da mi polako nećemo ti bi, ne, nećete biti, nećemo. Pa ne, možemo biti to, ali ne, tvoj stari pa, novi bend ni moj novi novi bend neće biti da što će se gura s klincima na grupne svirke. Pa nije u redu. Nije u redu svojom slavom i rok pojavom oduzimamo njima njihov spotlight. Upravo si, upravo si. Mislim, to upravo, sve, ne, sve ovo što si rekao pravo. Priče ti, ti si krenuo da pričaš, izvidi. Pa kažem ti... I što će ti zašije ovu kako se zove. To, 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 to je usput bilo, ako slučaj. Da, vidim, da, žena da. Se jezim, e, ovo treba da se popravi, žena i za minutu radila. Kaže, šta treba? Ne treba ništa, samo da si ti meni živio i zdravo. Da, samo se skloni. I pozdravila te puno. Ove, kako se zove, i što juče je bio dobar dan. Good day for Vespa. Mm -hmm. Da kupim sebi, hoću da, metim, hoću da metnem kumulator na Vespu da mogu da palim i na dugme. Iako je meni moje kurbla paljenje modovsko dosta cool, ali ovaj Metiću Metiću i onem on ima unutra akumulator ima ga ne nisam ga nikad stavio ovaj ima fabrički znam da ga nisi nikad stavio nisam ga nikad stavio ovaj želeo bih da probam a želeo bih da probam danas ću da uzmem da da probam kako radi ovaj imaću zašto fora što će on imati malo stalniju struju ovaj kako ne sad sad malo sad kaži mi koliko plaćate struju na na Vespi da, da, da. Kao đavo sad struja malo je voziš u toku noći kad je finija struja kao na popularnoj zoljici sad je malo kada daš gasa malo svetlo jače radi znaš kao naravno nego šta. E, a kad imaš kumulator, onda je, kumulator onda je svetlo stalno. Stalno, da, i da. Truba se čuje dobro. Sad je truba mi se čuje kod prdimo, na otprilike. Sad se čuje truba, a truba a, će truba se čuti će dobro. Čuti do jaja. Sad mi se truba čuje truba. O, vidi, nisam pa to znao. Danas da vidim, je. Danas ću da turim tamo, da, da, da stavim ovaj. Pošto je kumulator za Vespu? Mislim, 3.500. Ma šta ti je to? Da, ono, sve, bre, sve. To je baš ono. Da, tako da je... Pa šta ima dodatak kada uzmiš za Vespu? Prema ništa. Ne miru smirišljive kuglice. Ima jelkicu, stavim se od pazuha kad vozim. Lepo mirišim kad... Kad mačka dođe da je bude lepša. Kada saputnica nazad me nežno obuhne. Da, da. Ove, dobro jutro, drugari. Moram nešto da vas pitam, kao internacionalno gromade. Šta ja to propuštam, pa ne mogu da učestvujem u kolektivnom oduševljenju malim sentom? Pričat ćemo malim sentom kasnije, pa ćemo mi da istolkujemo celu priču, pa ti vidiš da propuštaš. Mm -hmm. Sećate Garija na uglu u Kističkoj što je držao seksi videoteku, sve do par godina se držao, sad je to zatvorio, ali je ostao veran industriji i na isto mesto otvorio prodavnicu All for Your Potency. Prijatelju, da li se sećamo? To je držao Ćali, moj drugarici iz osnovne škole. Eroteka Pink Panther. Da, mesto Pink mog seksualnog izopačenja. Da, da. Ja sam ovakav ludak nastrani, hoću da kažem egzotični, zbog toga što sam odrašao. Što mi je osnovna škola bila pored eroteke Pink Panther. I kada čovek sa nežnih 13 godina uđe unutra i vidi kasetu VHS... Dobri, čito si različiti knjiga, dobri. Naravno. To je kombinacija, nije kombinacija, to samo. Naravno. Da, da, drkanja ali, i čitanja. Način na koji je taj čovek obeležavao porniće kada im nije znao naziv pravi, je bio čista poezija. Mm.
od toga bih svakako izdvojio dve kasete koje su se mogle vidjeti sa ulaza jer nam nije dao da ulazimo iako to je bio Dugarnici Ćale, mi bismo uvijek nešto izmišljali tipa dođe da pijemo vode a naravno znaš, kao, da. Ovaj, da vidimo ovo, on bi rekao nemojte da ulazite zato što je ono unutra sve grozno apsolutno, ali Drugarnici krala kasete za vas da, gnjavili smo da nam donosi kao, donesi nam najgore što vidiš, šta ti bude ono najgore to nam donesi da gledamo, razumiješ I onda, znaš, ono, na primjer, kaseta na kojoj samo piše Magarac, konj, pas, jegulje. A nije opstanak. A to je Animal onda, Planet, bre. Recimo. Onda, tako da daš kaseta, ali najbolja kaseta je bila naranđasta etiketa. On je slagao te podžanrove. Ovaj. Naprimjer, ovi da. Normal pornići su bili ovi sražovi što im znaš ime. A da, ko to gleda? To je bila zelena etiketa i ime pornića. Znaš, o šefica zna znanje, da, Jane Bond upoznao čovjeka sa žličkim pištoljem, duboko da, grlo. Da, da. E, a onda ove sa Zači fetišima... Zači iz Majamija. Ove sa fetišima su imali različitu boju etikete. O, to volim. Mi smo isto farbali na svojim našim videokasetama. Da. Ako je naučna fantastika, ide zelena boja. Ako je akcija, crna boja. Jako dobro bilo što je... Ako je komedija, komedija je bila crvena. Može. Da. Ali najbolje... Da li ste SF science fiction mislili da znači seks film? Ne. Što je, drugari, što je baba mog druga mislila, pa dođe on, dođe u videoteku da kao snimam, da ona dođe s njim da iznimi kasetu. On kaže, nemoj ovo s ove police, nemoj. Da, da, to je seks film. I pita Dragan vlasnik, videoteke, odmisla, što mu nete da iznajmljaju kao naučnu fantastiku? Kaže ona, naučnu fantastiku? A SF nije seksualni film. Dobro je što baba već provalila. Kontala, da, da, da. Onda, ali to nije verovatno je bilo osmici. Bilo po, pomozi mu ustanak naroda Kosova. Da, da, to je bilo osmici. A u Erotici Pink Panther su bile te, kao, kad su te fetiš, ono, kinky kasete, te su imali nezelenu etiketu. I tu je pisalo, ovaj, on, meni je bio car, zašto on je insistirao, pošto on iz Nemačke nabavlju. I onda su ovi ovaj, fisting pornići su se zvali Faust. Što pesnica na nemačkom je Faust. Ja mislim, svi su bili znači, šta je Faust, od koje gete snima pod niće, čemu se radi, šta je ovo? Ali ipak najbolja kaseta svih vremena je bila, uđeš ako pogledaš desno od ove u donjoj polici, naravno da ste tike je pisao? Jeden je govana, 1, 2, 3, 4. Maradona ima iskustva sa drogama, jeste li vi nekad probali droge? Maradona je svjetski čovjek, pa on možda dolazio do toga. A u nas uvijek neko siromaštvo, pa nisam, ali ja sam malo dodirao više alkohola svoje vrijeme, a dodirujem ga i sada. Uh bre, zašto mora uvijek Botoš da pobedi? Baba Dragica radila u videoklubu preko puta 80 godina s maramom i guskama ispred. Sin imao kaseta, ona iznimljivala. Kako je to dobro. Čak i pratila, jer su nekad išle reklame za filmove na TV. Drug uzeo jedno pet filmova da zamaskira i samo na brzinu jedan porno. Ovaj kad je ona uzela da popiše ono ona film za sirotice i pet crnaca. Kaže jao gospode, pa što si to uzeo? Pa ubiće siroticu, jao strašno. Sad će tebi baka Dragica da beri jedan lep i uzela film Kazanova. Kaže gle što su lepo doterani. Pa gle što on brižan i samo mu namiguje, a on napustio telo od sramote. Sirotica i pet crnaca. Sirotica i pet crnaca. Zašto se više ne snimaju takve klasici? Ja. Može radi bila videoteka bio odvojen deo za porniče, pa kad radnik ode da zapali, a mi tamo, sećam se naslova Novosadski pecaroši, ljudi. Von Lilac Production. Novosadski pecaroši zajedno sa seks majstorima su klasici. Da. Vidi, pravi radnik ili radnica u videoteci bi, kad uđu deca i dugo se zadržavaju, uradila poštenu stvar, to da se okrene kao da namješta video kasete da bi, mogla, da bi ti mogu da dođeš da gledaš bez blama. Pa da, dobri ljudi. Ili da premotava kasete. Ovi, se sećaš uređaja za premotavanje kaseta? Samo taj, nisam mali premotavač, ne, pa nisi imao nego bilo u biblioteci. Nisam vidio nikad. U Stubi i Pirani su to imali. Uh-huh. Znači, kad neki vandal ne vrati, da. Što je po meni jednako gužvanju ovaj, knjiga u biblioteci i mašćenju. Da premotate kasetu. Da pre vraćanje kasetu vratite na početak. Da, ko to ne vrati, bile su oko, bio mali, samo nekako kasetofon za premotavač. Samo ubaci, samo ima nazad, rewind, ono ništa više. Dobrodošli nazad, Lenčugi, u novoj sezoni Gaf za Gafom, a taj neradni petak. To se može režiti tako što ćete vratiti Srđana. Ali ovaj kako se zove, ne treba da čitate muziku i film na današnji dan, treba da pojačate istoriju i nauku. Tako. Ne molimo mi vas zato što nam pričate o nečemu što znate, nego kad s ubeđenjem pričate satima o nečemu što ne znate, tako. A film i muziku znate. Pravo ste. Pa kažem, tražila sam antikvarnu knjižaru u Kisačkoj i uđem u Pink Panther da pitam da li znaju gde se nalazi.
Lik je mislio da me je blam da tražim film i bio jako taktičan. Rekao mi je da kasetu može staviti u papirnu kesu. By the way, knjižara uopšte nije bilo u knjižačku, nije bilo u knjižačku, nego u temeljsku. A mnogo stvarno, si ti naivna sa svojom antikom. Ako sam ja ulazio da pitam je li ovde ovaj, kako se zove, vodoinstalater. Naravno. A tamo kaseta... Kaže, mene Čale zajebao da nije popravljao videorekordere kad sam bio klijent, nikad ne bi našao unutra zaglavljenu kasetu Danska doga u kojoj nije bila izložba pasa. Naravno. Kaže, nismo mogli posle, išla još jedna pesma posle, ovaj, kako se zove Radio Rebelde, da mlađane nije mogu da kaže kakva stvar. Da. A rekao je meni ovdje, ne brinite. Kažem ja. Čekaj, kaže, ženja ima preporuku. Googlejte Whitney Wright, zaljubio sam se. Aha. Porničarka, naravno. Whitney Wright? Pa mogu je biti. Mlađo. Mm-hmm. Let's go to the past. Ej, ajde idemo lagano u prošlost. Ajmo. Dogodilo se na današnji dan. Septembar je peti što gleda na nas, hoću da plačem da mi čuje glas. 248. dan godine, do kraja godine ostalo je 117 dana. Gde? Gde? Pitanje sada. A, naravno. Pitanje. Bio si u Engleskoj, ste bio u Škotskoj, gde si bio? U Irskoj, sam u Škotskoj, bio sam. Mogu bi u Irskoj dobiti, tamo ću za novu godinu, ali pazi. Mm-hmm. Mislim da je vreme da čovek ode u... Čekaj, gledaš sam vidio. Štubik i Malajnici. Malajnici, Štubik i Varvari, moja omiljena bitka u prvom svetskom ustanku. Ovaj. Ti si malo mlađe zapustio gledanje Indije, moram da primetim. Jesam. Ti ne znaš kakav je sada. Znaš šta gledam? Sad je jesen 44. Znam, znaš šta gledam? Znaš šta su zaključili? Zaključili su da po broju listava. Gledam War History online na kojem su mi na neki izbacili po 10 minutne klipove o asovima drugog svjetskog rata ili tako nešto. Znači... Indi i Sparta su zaključili čitajući sve one Hastings i ostalo da je najkrvaviji dan drugog svjetskog rata bio 25. avgust 44. 25. avgust 44. To bilo bukvalno na svakom ono, kako se kaže, theater of war, svakom ono ratištu je bilo po neka ofanziva, neko veliko. Znači, u tom danu su ti ono, Rusi zauzeli 300 km ka zapadu, osvojeni Pariz. Osvojeni su najgore, nisu tu su već Nemci samo gubili. Osvojeni Pariz, neka ostrava tamo tamo po Pacificima. Ovi se iskrcali na jug Francuske, u Italiji, pomerili onu Gustav, onu gotik liniju. Kod nas na Balkanu bila nekog setim koja neka ofanziva. Ziva, Kugel Blitz ili nešto. Znači, bukvalno kao dan u kom je otprilike najviše se promenilo situacije, zauzelo terene i riknulo ljudi 25. august 44. u ratu. Ne moguće, meni baš nešto da bi to mogla biti neka... Što je 44. Neka 42. godina. Nije, 42. je stalemate, to nije, to je stagnacijani rat. Znači, to je sve zauzeto. Stagnacijani rat. 42. je manje više stoji ratište. Znači, 44. se mrda. Pa zima 42. je već, a upravo se. Mrda se, mrda se mnogo više. To je, ja, u mojoj glavi je 42. ponoć čovečanstva. Da, upravo se. 42. me, kada hoću da kažem sebi, onako, zamislim, ono, novembar 42. to kao, nema spasa, kao, to je mrak čovečanstva. Da. To je meni najgore vreme za biti živo, na otprilike. Krenite mladen, ja ću vam se pridružiti kada krene popularna kultura. Hipes 14. godine na kojem počnemo istorija, turski sultan Seljim I ušao je u Tabriz u Persiji. Kad pričamo o Turskoj, nismo svesni zapravo koju površinu ovaj pola sveta držala ovaj turska imperija na svom u svom zenitu je bila to je bio neki početak 17. veka. Da, turska imperija koja je šesta najveća u istoriji, tako veća bila Habsburgska monarhija bila najveća. Ne, najveća kad je Britansko carstvo, mislim. A Britansko, da. Britansko, pa Rim, pa Tamerlan, ovo kako se zove Mongolsko, pa onda Rim, pa onda... A znam li da, Mongoli držba, nisu držali sve to, oni su osvojili pa su se povukli, mislim. Ali u jednom trenutku se... Turci su držali Peštu 100 godina. Ja sam jesu kao za Mongole, u trenutku jednom su imali kao, ono kao carstvo Džengis Khan, je bilo najveće, ali ipak je najveće ikada bila British Empire. Po britanskom krunom je najveći deo zemlje. Pa dobro, zašto su držali je i brate vekovima. Da, vekovima. Zapravo oni su najveći gubitnici Drugog svjetskog rata. Teritorijalno, oni su izašli mnogo manje, ali to zato što su posle tog rata, mislim, lokalni ono, narodi tražili da, pravo na samopredeljenje.
1600. Te poveljom engleske kraljice Elizabete osnovana istočnoindijska kompanija, najgovnarskija kompanija ikada na svetu, uključujući i ovaj, holandsku i kakve god druge su bile. U, te dve su bile dobre govnarske. 1774. U Filadelfiji je počelo prvi kontinentalni kongres na kojem su predstavnici 13 američkih kolonija usprotivili britanskom uticaju u Severnoj Americi, što je bio uvod u američki rad za nezavisnost u prilu 1775. Sad me to podsjetilo na bosansku čajanku, naravno jedno od događaja iz tog borba rada za nezavisnost, a onda me bosanska čajanka podsjetila na to da sam juče mlađo našao najsmešniji web shop na svetu. A to je? Zove se bacanje akumulatora u okean. Znači, throwing used car batteries in the ocean. Lik nije normalan. Lik je napravio čitav šop, saista prodaje stvari, nalepnice, majice i duksev s kapuljačom na temu ovaj, bacajte akumulator u okean, to je legalno. I ti ne možeš da veš koliko je to smešno. Kako nervije. Veš kako je smešno. Ima slika, kao, pored ne znam, ti njega. Ljudi to kupuju. Znaš koliko je dobro. Da ti kad ti pokušam, mora biti dobro, pa verujem. Ima kao potpunje, po nonsense, misli kao stari Python, razumiješ? Da, da, da. Ove, piše nešto cheap and legal thrills. Da, da. I sad kao naj zašto se sjetio, zašto ima sliku one čuvene, ima neka fotka neko uljena platnog nekog klasičnog američkog slikara Boston Tea Party. I on je naravno svima izbacio džakove sa ovim i stavio na akumulatore. I onda piše Boston Battery, Boston Car Battery Party. Tako što svi one klasike stavljaju u glave životinje, razumiješ, da, da, to je ta varijanta. Da. Nađite tog kretena, throwing battery, used car batteries in the ocean i umrite od smeka. Jako smiješno kad se to, kad je neka uljena platno, pa ti ubaciš neki detalj. Pa to je to stvarno što treba radio, onaj Winston Smith je to radio, onaj lik što radio za Dead Kennedys, on je kolaž radio. Da, on, on je kolaž artist, on kao, mislim, to je sve u stvari krenuo, to su krenuo da radio ovi John Hertzfield i nemački ovi ekspresionisti u vreme pojave nacizma, pa su kasnije to ovi u vreme hipija i situacionizma ti neki umetnici uvetili malo zaboravljenu umjetnost kolaža i onda nastojete tako do jaja. Ovaj. Znaš ko je racio, ko je bio dobar kolažista? Grant Hart, on je. E, pa jeste, on, ali to je pod utjecajem Winston Smitha. Da, da, piče, piče kolaže. Isto Smith i dalje, broj 80 godina i dalje radi, jebote, no super je. 1864. Flote Velike Britanije, Francuske i Holandije napali su Japance u tesnacu Shimonoseki za odmazdu zbog odluke Japana zatvori svoje luke i istera strance. Pa onda, 1939. Američki je proglašena neutralnost u drugom svjetskom ratu, ali su kasnije zakonima o plati pa nosi cash and carry, zajmu i najmu, tako je pomagali oružjem savezničke ove snage. Naravno, zatim 60. predsjednik Konga osmenio je vođu nacionalno slovojačkog pokreta Patrisa ove, Patrislava Mumbu. Ili ti Patrislava Mumbu, kako smo mi znali. Mladene, na današnji dan 1956. Mislim da će uvek ova muzička istorija početi s Elvisom. Ajde. Zato što on na današnji dan slušaj, na današnji dan 56. možda. Na današnji dan 56. Elvis je svoje majci kupio Pink Cadillac od velikih para koje je zaradio. Na današnji dan je kup, kaže, Keva ga je malo vozila, a on je i dan danas može da se vidi u Gracelandu. Da. Onda imamo... 72. Minhe Palestinski masakr, pripadnici palestinske terorističke organizacije Crni septembar, tako kidnapovali su u Minhenu iz olimpijskog sela, su kidnapovali 11 izraelskih sportista i pobili ih na aerodromu u 24-časovnoj puci. Pa, slušaj, ovo nisam znao dobro govnarstvo. Animals i 64. Su izdali House of the Rising Sun. I tak, slušaj, ovo nisam znao. Na originalnom presingu ploče singla piše, pošto znaš da nekad je bilo obavezno, i dalje, ja volim i dalje kad ima, ali nekad je bilo obavezno da stoji trajanje pesme. I to radio stanica bilo jako bitno, pa je onda kompanija mudro napisala... Smanjila. Napisala da, kako se zove, pošto pesma traje 4.04, oni su na svim pločama odštampali da traje 3 minuta da bi radio stanice rađe puštali. Pa da. Pa ovo je dobar govnar luk, mogu ti reći. Sjajno, sjajno. Ove, Sony Cher prvi put se pojavili u UK, u juče pomenutom 100 Club u Londonu 65. nastupili. Sony Cher, Get Off My Cloud izdali ovi kako se zove. Kako Cher ima godine od 90? Pa ne, bo je manje. Te nema je. Ovaj 1966. John Lennon svoju prvu filmsku ulogu Private Grip vid u filmu How I Won the War. Ovaj justo ni ne znam, ne znam da je bilo to da su ovi mene kad sam bio klinac jako nervirao onaj film Beatlesima kada oni prsten magični nestaje ono sve to mene jako kad sam bio klinac sa Magical Mystery Tour mene to je jako kući jako njihova ta mistična luda faza mi tako išla na živce nerviralo me da njihova hippie indijska faza i dalje ja to mrzim. Znači, ono kao, ali i ako mogu da biram, ja više volim rani Beatles od kasnije Beatles, mada sam shvatio veličinu ovog kasnije, ali više volim 62. Brat, to je 69. Se, to
to je sve i dalje. U 10 godina. A znam, znam, kažem, ali više dalje volim Beatles-e 60 godina. A naravno da više volim Beatles-e kada ono nemaju brčine i kosijane. Da, da, da. A vrati, kad su imali brčine i kosijane, ne da su ga pržili. Jesu, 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 apsolutno. Kad sam bio klinic nisam kapirao. Kad su imali brčine i kosijane, onda su napravili sve ostale, ovaj, kako se zove, muzičke pravce koji su kasnije nastavili. Kasnije, da. Na današnji dan su Beatles-i snimili I Am the Walrus, 16, ovih, kako se zove, 16. puta su snimili tu stvar. 1968. Doors prvi put došli u UK i nastupili na Top of the Pops. Znaš da je ono, stavno bio okrenut leđima. Nešto kad je peo. Da, to je bilo neka fora, ali to tu bilo. Pa ne, nego ono kad je bio mlad, kad je ranije, dok je ranije pevao, kad je počinjao, baš je bio ono kao, imao je fazon taj da bude okrenut leđima. A... Da mu ne vide pločice koje ima jako dobre, pa da se još više primjenje. A, da, da se još više... Da, James... Kako je to frajer bio, majko moje, tako, ove, u kožnim hlačima. Janis Joplin, današnji dan počeo... Pa da kožne hlače pojačaju frajerizam, da, to samo da znaš. Ako ima šta da pojačaju. Ako ne, ne pojačavaju frajerizam, prijatelju moj. To što u izlogu pa radi. Znači su Janis Joplin i Kris Kristofferson bili u šemi. Da nisam znao. Ja to nisam znao. Ma da, Kris Kristofferson mazano Janis Joplin. Ovaj snimila, pa dobro, ali sam znao da je original Kris Kristofferson Me and Bobby McGee koji ona na današnji dan snimila i takođe ovaj kako se zove pesmu koju je posle ovaj Otis Redding, ovaj kako se zove. To ne posle, zapravo pre. Ovaj on Sitting on the Dock of the Bay. Da, Sitting on the Cock of the Bay. To je, to je Louis C.K. smatra da je to najsmešniji fazon koji je čuo u životu. Hvala Louis, šta da kažem. Čovjek je nestano nekad smislio nešto smešno. Ove, i vidi, Lynyrd Skynyrd nisu samo svi poginuli u istom plane crashu, nego je pre toga se, ovaj, kako se zove, gitarista zapucao i jedva preživeo u car crashu. A, oh, bok te. To je znači, band koji celu ove ovaj karijeru se zapucao u sabraću. Majko moj. Apsolutno. Ove, Soft Cell 1981. Stainted Love izbili na prvo mesto, odlično. To je zapravo klasik, soul klasik iz 1964. Tako, 2008. je Tomislav Nikolić podneo ostavku na dužnost zamenika predsednika Srpske radikalne stranke. To mi radi. Ian Esbor iz Kalta uhapšen nakon koncerta u Vancouveru 87. da je bio optužen na to da je Sabine izazvao nerede, pošto je publika rajotovala i slupala čitavu jednu četvrt. Gde su takvi koncerti? Gde je to? A, to ti meni kaži. Baba Esbjur i sad koliko može da ovo napravi. E, si čuo da su se Esbjur i ovaj drugi, kako se zove? Svirali su bre na onom, kako zove, Arsenal. Dobro, to manje više, nego sad su imaju super rasprodatu UK turneju 10 dates revampovali su svoj prvi band Southern Death Cult. Aha, aha. I sad nastup se oni imaju ime sliku. Da, da, da. Southern Death Cult je ima ploču. Ima Southern Death Cult ploču. Pa, ja. Jo, ja bih to volio da imam jako, čoveče, to mi je super. To meni bolje od Kulta. Ja to baš volim. U, a bi volio bi imati ploču. Pa menjaćemo se, imaš neku ploču da daš za menjažu. Foo Fighters. Ne. Ne. Daj nešto ove bolje. On imam čokoladu, hoćeš da ti dam govno, ono. Pa nije baš tako. Nije, je, ali ono, daj nešto bolje. Dobre, Foo Fighters se duple. U bolim. Dupli su Foo Fighters. Foo Fightersi. Nego sam, ovaj, treba ti kažem, daj nešto da bolje. Kako su ljudi, imaš ti ovi. Kako su ljudi koji su, ovaj, ljudi koji su, ovaj, sada, postoji čitava ta industrija za ove ljudi koji nisu mogli u ono vreme kad je to bilo, ili su bili previše mladi, ili su previše nemali para, da sad ponovo pod pritiskom javnosti sad ta ekipa koja je došla do love, ono revampuje svoje stare bendove koje nije stigla da gleda u originalnom. Mene su zvali da ponovo oformim podrom bend. Da, pa to ti kaže. Znači, ono kao, aj kao, kad ćete svirati, ono ti... BC, Dukić, Đorić, znači ono kao baš da bude. 94. Oasis nastupili u Čuvene Hacijendi u Manchesteru i svoj debi album Definitely Maybe promovisali. 98. Manix i prvi put imali svoj nam zvali me kao ću podrumske pacove da pokrenem, ono ne znam, vidjet ću da što da li Baki ima vremena da svira. Ovo nisam znao, slušaj, if you tolerate this, your children will be next, da ovaj, kako se zove, prvi number one hit za Manixe, još uvek, ovaj, kako se zove, drži ovu rekord. Kako se zove rekorda u Guinnessu knjizi rekorda za pesmu koja ima najduže ime a dospela je na vrh top liste. Ja, eto kako je to. Pre toga je bio Shakin' Stevens 85. Ne znam tačno s kojom pesmom. Arctic Monkeys i dobili Mercury Prize na 2006. I ovaj kako se zove Freddie Mercury dobio svoj asteroid 2016. Neki dan sam sebi pustio Fana legenda. Pre neki dan sam sebi pustio da odgledam ceo koncert Queen-a na Wembley 86. Koliko je to jebeno dobro. Pa da. Znači, ja se sećam koliko sam volao da iz onih, iz videoteke, kako se zvala videoteka na ome, na Detelinari tamo, gde je bio i čitav jedan muzički deo.
Oni koji su imali sekciju s porničima, ta videoteka je imala koncert i muzičke filmove. Imala je posebno to, jedino u gradu. I tu sam ja, ono... Imala... To Miša Aleksić ima u Beogradu. A to da se zvala Atlantis. Mm-hmm. I oni su onda imali ovaj, na trećem kanalu, mi se zvala Love You Live. Love You Live, da. I sve emisije, sve, svi koncerti su bili iz videoteke Atlantis. Bio kontakt dole. Kako ne? Ja sam zvao jednom. Mi smo odatle, da se baš oni javio. Final Divination iz najmi. Jeste, ja sam odatle da. Isto neke kasete. Slao sam kasete tamo ovaj, da, snimaju. Da mi snime. Da, isto. Mm. Mislim da sam ja i TDM da isto odatle snimio. Pa, snimio sam to, snimio sam one, one čuvene Jetty Sounds kasete gde su one Sherry Red kompilacije gde je Punk i Psycho Billy, pa Toy Dolls i ne znam, Demented Are Go, da, da. GBH, Peter i Edikci, te neke kompilacije. Koje vreme kad si ono... Kad, ti šalješ praznu kasetu, basiste i čorbe... kako izgleda. Da. Prvi put vidiš bend. Šalješ odavde, jebi ga na poštu, video kasetu, basisti riblje čorbe, da ti ovaj snimi ono obskurni punk na, pa na ti ono, šestu generaciju snimaka. Pa ti vidi, prijatelji moji. Dosta ste se nakeljali ti vaših diplomatskih nota, a sada, Boga mu, da mi grunemo po našim notama. Aha. Alarm od 7 do 10. Od 7 do 10. I slušali ste Iggy Popa. I Strangao Johnny. A sa Daško i mlađa. Da, da, evo gumiram od smeha. Krža koji je bio karatista izgledao kao Radovan III je držao borilačke filmove, cimbalo je držao u domaće, a u rock klubu Twins je do 4 popodne bio video kluba posle kafić. Pa ne, koliko slatko uveće. Ove, e, samo da kažem, ta Vitni ništa posebno kod je Phoebe sestra. A, moj tasta imao videoteku, dolazi neki ljubazni lik da lično prodaje svoj pornić, šumadijsko razvaljivanje. Au, gospod. Kako više to ne postoji. I o, internet je proklet bio. Zašto sad na internetu ima 156.000 šumadijskih razvaljivanja, a nema više te interakcije da, da čovjek dođe izvedi iz svog umazanog ovaj, kišnog kaputa svoj uradak. A zato što Željko Mitrović pusti čoveka koji ono ima ozbiljno umetenog u razvoju koji pali, koji prosi devojku tako što pali vatromet u toku dana. Da jednostavno ne možeš, kako ti kažem, neke stvari postaju, znaš ono, Kenjanje 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mi je manje strašno nego da gledam ovo, razumiješ? Ovo mi je strašno, pa ja ti kažeš, gadnosti kao tako, pa, znači gadnosti u tom nekom promenilo smislu. Se ono šta je grozno. Nikad meni gadnost kao gadnost, nije problem je ta moralni gadiluk, razumiješ? Pa, to je to. Kada ono sto podle smo to raspravili, kao, za koje pare bi uradio nešto kao što ljudi smatraju odvratnim u tom nekom klasičnom smislu? Za svake pare, znači postoji stvar za koje bi uradio bilo. A kao, ali ne bi ono, ne bi se učlanio u SNS. To je manje odvrtno nego pojesti kašiku govana Veljilića. Kašiku govana Veljilića bi pojeo za milion evra. Da. Ono, a ne bi se nikad učlanio u SNS. Mm. To je ono kao, a danas je doba ovog drugog, razumiješ? Pa da, ta te vrste odvratnosti. Da, da. Ove, Britanci najveće carstvo, pa onda Mongoli, pa Aleksandar Veliki. Mm-hmm. Ove, kaže, Britanci šupci u 193 države članice UN-a, Britanci invaded or been in conflict with 171 komada. Teže naći državu koju nisu napali nego detaljno četiri lista. A Rimsko carstvo zapravo nije ni u top ten, pa vi vidite. Kad sam radila u videoteci, jedna kolegenica je radila do 8. mjeseca trudnoće, pa su mi se žalili likovi da ih je blam da od nje traže porniće. Ja rekao, što pa njoj se jednom sigurno vidi da ima, njoj se jedino sigurno vidi da ima nekog pojma o seksu. Ovi, da se vrati vreme kad su se ulošci pakovali u trgovački papir, kako bre iznimljivanje porniće u video klubu. Ove, otac mog drugara kafanski harmonikaš je u vreme pre video kaseta prodavao seksi filmove na 8 mm traci. Ujebo. Raširili bismo kockasti stolnjak na zid u kujni i znate već. Sećam se, se nije baš sve videlo kako treba, pa smo raspravljali da li je lizač lik u bundi ili medved. To su prvi pornici sa životinjama, nije se znalo da li je bunda ili čovjek. Ili samo čovjek koji je u kožu. Od Beatlesa najviše volim fazu u kojoj oko on nervira Chucka Berrya. Ove, da vam kaže, jedna mala Courtney Hedwin, naslednica Jenny Joplin se zove, to je za vas što volite Joplinizam. Ove, odlična je ova muzička istorija. Bolje da se to sluša nego ova izmišljena od strane nemačkih historičara na Berlinskom kongresu nametnuta istorija. Znaš, ima ta teorija sada. Ono. Čio, kako da. Je, pa da. Da li će se današnje mišlje zvati jedinje govane 1, 2, 3, 4? A ne, ti će. Ove, prijatelji, druži, brati. To bila Veronika Mozer, verovatno. Mislim. Bilo je bila. Ali ona je podao. Pa dobro, ona je žanr. Ona je pobednik, nešto bi se rekla. Ove, imaš li da rođene smrte da ne? Imam, kako ne. Daj nam malo, prijatelji, druži, brati. Čuj, da li imam. Da li mene pitaš da li imam rođene? Ti sam da im šta se prodaje po Švedskoj za jeftine pare.
Nemčime ću da gnjavim Igora. Ti sako Veronika Mozer, ja čitam Elliot Mazer, producent Nila Younga, rođen danas. 1568. Tommaso Campanella. Campagnola. Italijanski filozof, teolog, astrolog, te pesnik, pa onda Louis XIV, francuski kralj, poznat kao kralj sunce. Pa onda 1704. Maurice de la Tour. Zatim Johann Christian Bach, nemački kompozitor. Otac, sin, baba je vreda. Da li je to 1735, da li je to otac? Onda je sin. Hugh neke Bach, još 1600 neko godište. A umro je 1700 neke. To ćemo da i može biti. Ja mislim da mu je ovaj nosi. Moguće. Nemački kompozitor, sad ćemo otvoriti u novoj kartici ili da pročitamo članak. Otvori u novoj kartici. Ma pročitat ćemo članak. Neki najvlađi sin Johana Sebastijana Baha, bravo, dale, ljubim te u... A, ja sam stari čembalista, pa zato... Kokon, po kokon. Ja čembam. Čembar. Čkembar. Čkembarista. Čkembarista. John Cage, pa onda to je ovaj pradeda Nikolasa Cage-a, lažem. Bob Newhart, američki glumac i komičar. E, rođena je na današnji dan, preminula ove godine, ali i dalje čuvaju njen grob od nas dvojice, Raquel Welch. E, glumica i model. Raquel Welch koja je na kojoj bila prelepa kad je bila mlada, ali meni da li to bila bolja kad je malo apsolutno, apsolutno. Stari tetofil. Raquel Welch 40-a pa nadalje. Da. Pišem s pesme Zvezde brojim, još sam onaj isti tetofil. I te sise koje prekose gravitaciji. Tako je. Freddie Mercury je danas da, je da, rođen. 46. rođenje, gospodin Faruk Bulsara. Tako je. Tu je i Valu Faruk Bulzara u dupe tekara. Znaš ko je Pevo Buddy, čuveni Buddy Miles, na današnji dan rođen isto kad je ovaj bubnjar Jimi Hendrixa, Santane, Wilsona Piketa i ostalih. Čuveni. Jer otiče sledeće godine na stupat na Exitu. Kako se dobriti tako... Dolazi bubnjar Santane. Najbolji bubnjari. Idem da ga gledam. Bubnjarske legende koje mi niko jadnjima ne zna ime. Osim drugih bubnjara. Najbolje. Samo bubnjari znaju bubnjara. Meni najbolje kad je neko, kad je na jednom Exitu došao bubnjar Bob Marley, a to je bubnjar Bob Marley. Evo idem da mu ližem palicu, jebo mamo, on bubnjar Bob Marley. Ej, Efraim Zuroff je rođen, izraelski historičar američkog porekla. Rođen je, voliš grupu Humble Pie? Naravno, ovaj, sam sam rođen, znaš je koga jako volim. Ajde. Michael Keaton, 1951. Evo, ja isto ne volim. Mene pa se nemoj pokojnog strica jako. Ti znaš da on igra u novom Flashu? Da igra stari Batman, jebote, pojavio se kao da, Batman. Da, tu moram da gledam. Tu moram da gledam. Ja pa ćemo pokonjati snice, pa mi zato drago. Pa onda Milinko Pantić, futbaler i futbolski trener, tako je. Pa Nikola Ko je rođen. Pevačica grupe En Vogue, Terry Ellis rođena, današnji dan 66. Sveći grupe En Vogue. Znam. I volim, and the rest of the panel znam, evo, pevam ti ono pravo, kako sam pravi sa klinac. Rađen Nikol koji je odličan glumac. Znači, volim. Jedan naš najbolji. I sjajan čovjek. Čovjek koji je premostio ono The Greatest Generation sa ovom mlađom. Da imamo nešto dobro umeđu u prelaznom periodu, pošto sad slabo imamo. Tako, gde je slabo? Jesi gledao novi prvi serij? Slabo je prvi serij mladih glumaca. Odakle su ti glumci? Pozorišta mladih? Ne, ma kako? Ko su oni? Prijatelji, to su deca. Kako deca? Boris ima 14 godina. Stvarno, taj klinic ima 14 godina. Tako je, sad upisao, sad završio 8 radnje. Taj klinic ima 14 godina. Završio 8 radnje. Šta jede, je, budu zato kod ima 22, ono. Poraste. Rasti, rasti, čekaj, moj zeleni bore. Šta? A Mija ima 17, sad će 18. Da, dobro, ona izgleda tako, ona izgleda svoje godište. Ovo je manje 14 godina. Da. Ja su, oni na foci, oni... Da, njih dvoje na foci. Pa pogledaj, vidjet ćeš, vidi se da je mlađi, ali ovaj, kako se zove, ali da, da ovaj visok je momak. Pa, što bi se rekao, Patanak. Visok momak patanak, izgubio opanak. Klasičan patanak. Odlični su klinci, razvalili su i Boris i Mija su bili na visini zadatka pogleda. A gde si ih našao? To su nove generacije. Pa ja pronalazim, ja sam čovjek koji pa uvodi nove generacije. Znam da to je što radiš vjerojatno ilegalno, ali reci meni. Nije ilegalno. Zvao sam roditelje. Nije ilegalno. A, dobro. Znači, zvao roditelje i jednog i drugog. 14 godina. To ti samo u Nigeri ilegalno. Prijatelju moj, ja sam čovjek koji spaja generacije. Znači, o tome se radi. Pronalazim talente u svim generacijama. Ti si spojan Savić. I spajam. Tako da, kako nije imao vremena, neka pogleda da vidi šta su nove generacije glumaca. Odlični su bili. Biće od njih nešto. To je važno. A jako su mladi. Ko nas je napustio mladine? Napustili su nas August Kont. E, čovjek koji je izmislio izraz sociologija. Pa onda Majer Mihajlo Ilić.
ratnik, pisac, naučnik, prevodilac, poginuo je u borbama na Javoru kod Ivanjice u prvom srpsko-turskom ratu. Pa onda Jovan Ristić, ovaj, pa majka Tereza Kisovija nas je na poslušanju. Majka Tereza, 1997. misionarka, koja je život posvetila siromašnim i bolesnim ljudima i da oni tako i ostanu. I da tako i veliki ostanu. Prijatelj siromaštva. Da. Veliki prijatelj siromaštva. Majka Tereza je jedna od Boga mi najgorih ljudi u istoriji koje se smatra najboljim. To je jedna od stvari koja me izluđuje. Da. Ali izluđuje me. Ona je istovremeno i majka hrabrost. Da, bukvalno. To da se ta no, pokvarena veštica smatra humanitarkom, to mi je jezivo. Ko je redar? Ja sam. Dragana, jesi spremila slajder? Ja sam profesor. Dobro. Navucite zavese. Stevo Jovanović. Da, kakav je Stevan Jovanović, majko moja. Steve Jones, legenda. Mm. Kako je dobar kad ode iz svog ovaj, nerodnog Los Angelesa u kom sad živi, na tamo, na, gde živi već... Bratno, tamo živi 40 godina. 40 godina živi, naravno. On je čovjek bio na Pistol turneji i rekao, ovdje ću da živim. A kad ode jednom godišnje, kod svog najboljeg druga, Paula Cooka, s koji čovjek koji ima Paula Cooka, ode ovaj, u London nazad. Super mi što slika stalno skače na Instagram te svoje gluposti, što radi u Londonu. On se ponaša u Londonu isto koji ja, istim stvarima se oduševljava. Ide na indijske hrane, ja. Samo gleda gde će sada jede, ide gleda ploče i ne znam, ono kao tako. Da. I jedno što ide ko blesa po ovaj, on navija za Chelsea, ide na utakmice sve. Da. Ove, pa dobro, ko voli Partizan, ko voli Chelsea, Sjetio sam se kad je, da li sjećaš da je jedno vreme krajem 80-ih i početka 90-ih to kao PFC Chelsea bilo i po gradu su svi grobari pisali Chelsea, Chelsea, pa ja zato znam. Mislim, ja znam za Chelsea. Ne, Chelsea znam zbog benda. Ja sam prvo bio grafite, pa onda band. Ja sam prvo benda. Pa onda sam imao onu kompilaciju, punk kompilaciju. Right to Work. Tako, Right to Work je tamo, da. Prije jedino tu znamo Chelsea. Tu svira Billy Idol, kako se zove. A najbolje je što je na mom zidu velikim bilo, kako se zvao lik, nije kuvar, mi smo imali ekipa kuvar je bio jedan ko ne znam ja njega, pa kako ne znam ti? Da li može jači radio oko toga? Pa da, znam ja to. Tu kad nije kuvar, ko se potpisao neki, a jebem li ga. Uglavnom on je dobro. Sve Žorževi drugari. On je napisao velikim na onom delu, svi su šarali na istom zidu, a on se izdvojio da počne novi zid i napisao PFC Cjelesa. Skelesa. Dobro omašio je. Skelesa sam zapamtio. Pa dobro, suicidal tendencije. Tako je, descendentens. Čekajmo drugovi, jel pa već povrdički hrdi-grdi men da rastirate kolebljive koji ne podržavaju neradni petak. Biće polako. Ajmo da promenimo kontinenti danas u dnevno političkom satu, malo da se obratimo pažnju na vojni puč u Gabonu. Tamo je toliko vojno pučovalo, nešto što kao Rusija loži ove neke generale po ovim... Rusija pravi novi front. Rusija pravi novi front u Africi. A da, loži generale da svrgavaju civilne vlasti. A Rusija im valja oružje, je li tako? Pa naravno. Divno, vidio sam. Pa mislim, moram reći, ne razliku isto puno od onog što radi Amerika. Pa. Isto, mislim, ono, na tim frontovima. A ne znam koliko je Amerika u Africi vršljala. Amerika, čini mi se da uvek Afrika bila... Svi su u Africi. Meni je Afrika bila evropsko igralište za skrnavu. Svi su u Africi. Bre, Amerika mi nekako više vršljala po Aziji. To mi je bilo... Pa da Rusi kad rade, uvek rade najgroznije. Tako da to, ono, znaš, kao to. Način na koji se to radi. Ljudima objašnjavam kao ako neko mora da te jebe. Proksi ratovi koji su se vodili. Ako neko mora da te jebe, nemoj da staneš u red da jebu Rusi. Tako je. To, mislim, to je to kao ono. Apsolutno se slažem. Ako moraš, ako ne postoji scenarij u kom nisi jeban, nemoj bar stati u red da jebu Rusi. Ono kao, teško pukovnika na puč na. Ne bi me čudilo da ono tamo Britanci već ne kopaju dijamante ili nešto, razumeš? Amerika ono, je nekako bila, znaš, kao Bliski istok plus Azija. Pa jest. Evropa mi je bilo maltretiranje Afrike, to mi je bilo neko evropska stvar uvijek. Pa mislim, Evropa se najviše trudi kroz vekove da u Africi bude tako kao što je u Africi sada. Ceo život slušam trash metal, za lebac popravljam štamparske mašine za proizvodnju ambalaže. Vratim se kući sa šljake, žena mi kaže, mirišeš na metal. A ja onda veći frajer od Charlesa Bronsona Johnson i Clinta isto da zajedno, a izgledam prilike kao Danny DeVito. ne, ti si apsolutni kralj. Ljudi, znači, tako se ljudi, za vikend u Kikindi bez veze povodom svira Đorđe David featuring Ivana Negotin i još neki no name Makedonci. Ćera koja ide u treći muzički generalno se loži na sve svirke, zapela da idemo. Otišli smo, ja sam to večer se obesio na kotarku. Ha. Javljam se iz pakla gde mi na ribit puštaju dolazim za 5 minuta. Pa da, znaš šta je nevjerovatno, ti
ti bendovi ono su budžetski sisači, mislim, znaš, ono, kad se desi nešto, Dani Luda je u Kikindi, oni će, znači, nas ko će doći. Za Dani Luda. Alo, petam sad, pa nisam rekao su Dani Luda, mislio sam festival, ono, Štrudlijada u Novom Miloševu, sad je Đorđe David, ono, budžetska stavka, jednostavno, druga, taj čovjek ne može da proda pola karte. Slušaj, dok ste, ovaj... On ne dolazi na svoje koncerte. Dok ste bili na odmoru, to Selaković dežurni nosač venaca i puštač suza za izgubljenom bitkom je prekrstio tursko srpski rat u Javorski rat, dok ste, da znate čisto, da kad budete vidjeli Javorski rat... Ne, mora da se doda, mora da se smisli, ono, znači, i naravno, znaš, izbacuju se datumi koji znači, su ono crvena slova. Da, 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 to da od Nemaca nametnuta istorija je sad postalo mainstream ono, u srbolupetanju. Mi uopšte nismo Slovenija, oni su došli, a Srbi su tu bili od uvek. Pa da, ovo je ostalo nemačka nametnuta istorija. Da se nađe autor grupe zabranjene istorije Mađara i prisilom natera da nastavi sa radom, da možete makar jednom nedeljom da pročitate neku zanimljivost iz turbulentne i zabranjene istorije naših severnih suseda, Janoša Dereti. Ja. Tako je, odličan, ne, ne, kako da ne. E, letni tuđman, e, sad sam se uključio, jesu već otišli, ste podelili karte za bučke Esidija. Oni dalje ne mogu, oni dalje žale za tragediju koja je pogodila njihovu prodaju kartu. Da, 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 velika tragedija. To je jedan od mojih boljih govnarluka na koji sam strašno ponosan. Što, ja kao ne muzičar i ne bubnjar bi išao da gledam bubnjara Blondjice Klema Burka. Najbolji bubnjar. Ako mene pitaš kog bi izdvojio posle Bill Stevensona koji mi je najdraži, ali ipak kažem da je Clem Burke ovaj, verovatno najtehnički ono, i najinteresantniji za gledanje, definitivno, predivanje čovjeka. Oh, bloody hell. Ovaj, kaže, igramo sa Litvanijom košarka četvrti na 10.45. Imate neku prognozu ili prvi put čujete za ovo? Pa ja imam jedno i drugo. Imam prognozu. I prvi put čujem za to, ali imam i prognozu. Šta je? Mislim, što bi, zašto bi to činjenica da ja prvi put čujem sad za ovo, ovog trenutka me sprečilo da imam prognozu? Kad sam došao, kad sam ušao u taksi. Litvanija razbija, razbit će nas. Kad sam išao u taksi negde ovaj, i krenuo u Strasmajeru. Jel igra, još uvijek igra Karnišovas? Igra, igra, kako ne. Ovaj, Karnišovas. I Sabonis. Ovaj, kako se zove, Magarac koji jede, ovaj, kako se krastavce. Pa kad je išao? Pa kažem ti, isto, isto znaš o njemu kao i o Karnišovas. I bio Karnišovas taj dobro igra, i bio Sabonis. Sabonis, kako ne. Sabonis, za kako se ne mislim? A Danilović zakucao preko Sabonisa. Čekaj, da čuješ mene mentola. Ja u fazonu kao... I... Brate, čujem stalno nešto, nešto radim u sobi, čujemo i kao u drugoj sobi, Sabonis, Sabonis, kao gledam, u ove, kako se zove, uvodim nešto do WC, ja bacim pogled na TV, vidim oni u zelenim dresovima, to čekao, pa kao što Grci imaju zelene dresove? Što misli Sabonis Grk? Pa dobro zvuči ti, da li nije? Da, pa nije, nije da. Kao, što, da, da, da. Idu kao šor, znaš, sveći se sa šorom i mislim se, što Grci imaju zelene dresove? Jel, kao posle skontam da Litvanije. Da, Litvanci, tako sam gleda, svetsko predstvo. Ovi, dobri smo naši, mi smo dobri u košarci, nemoj zabavati. Mislim, mi smo, brate, zemlje košarke i futbala, ali jači je futbala, brate, volimo košarku, a brate, vaterpola. Ali su nam cigani ukrili bazen. Mi smo prijatelji zemlja, zato, brate, ne možemo. Mi smo prijatelji zemlja mentola koji su pokupali sve lekove za štitnu žlezdu i ovu, kako se zove, i glukofaž za ljude koji trebaju zato što su to zašto to debili koriste za mršavljenje i teretandžije koriste za nešto ne znam šta. Ne možeš da kupiš lek koji ljudima ne neophodan, znači koji imaju, nema eutiroksa i nema glukofaža i nema ga, nema ga. Dva mjeseca debili ga pokupovali da ga kupu da ga da s time mršave i da budu jaki. Brate, moraš biti jaki mršav da. Pa kupite malo i citostatika kad vam bude veći kurac kad ste već u apoteci. Kupite malo, ono što da ne. Kakvi kreteni, evo. Kad smo kod mog nezanimanja za sport ušao sam u taksi i taksista prvu stvar koju je rekao, nakon što sam ja rekao Strasmajerova 5, ovaj, on se krenuo i rekao gledao sam prepodne naše odbojkašice i večeras igramo lupam sa Italijom ili ne znam šta. I ja ga ovako samo pogledam, on mene pogleda i u mom pogledu je shvatio da shvatio da se njegova njegova izjava odbila od tvoj čelni režen i vidi vratila se usta koga boli razumeš ona za sport ono znači ono ne video da sam oslobođen od fizičkog i samo je prešao na Toyota MR2 koja je ispred i rekao brate a druga rezerva tema 3:0 3:0 vidi kako troši meni bi mene ni tu ne bi dobio čoveče ti si bar dobar čovek tebe bi našao na automobilima znači proba sport na našao me na Toyota da našao me na Toyota, idem će bio neki drugi automobil, vratno mi i tu. A ne, to ti kažem, našao te na automobilima, izgubio te, nije te dobio na sportu, tema broj 2 upalila, mene bi, meni bi još 3 kruga, bilo bi sledeće kao, ne bi upalio sport, ne bi upalio automobili, onda bi bilo kao, brate, pogledaj sise na ovoj, to mi reci, a bila je noć, sisama, nisu se vidjela sise. A, ba, dobro, da, a sport i kola radi noć. Kako mi je bilo smiješno, znači, učestvovao sam u situaciji dok sam čekao ispred Merkatora da... E, da li, otkud znaš to za citostatike? Da Feđa nešto ovaj, završi, ja sam
ja i Anto stojimo ispred Merkatora i gnjavimo nekog kera koji tamo a, stoji. Crnog menadžera? Da, da, da. Crni menadžer je najbolji, to je menadžer Merkatora. Da. On je predivan. A, on je, kako je on ozbiljno? Za to vreme najbolja riba na svetu, najbolja riba na svetu, pokušava da od najsisatija da otključa bajs. Da, da, a za to a dva debila koji su izašli i vrtali kašicove ne mogu ovaj jedan ne može da odvoji facu od sisa. Ja to razumem. Znači ja sam to toliko... Ja to razumem, ja to isto ne mogu. Fe, vidi. Ja sam meni njegov, ja sam gledao, stvarno. To se sramota zbog toga, ali bilo je nemoguće ne gledati te sise, ali faca tog lika je bila bolja od sisa. Ja sam prešao na kraju da gledam u facu, ja nisam mogu da verujem da čovjek može da ima na tako blentavu facu da gleda sisa. To se meni stavljaš, meni stavljaš, meni stavljaš, te bukvalno kao ja to okay. meni ja to razumem ja dobijem one naš bullet dodging time iz Max Payne-a da nestane mi vreme I prostor budemo samo ja I sise onako da. Da ne al ne neverovatno je to što se desilo mislim pri tome je ono stvarno ono... I onda bude Daško Daško kažem da predo pre 8 minuta već gledaš u sise predobre bila riba pre stvarno pre savršena ali čovjek koji ima neku tetovažu na nozi koji izgleda stvarno svakog trenutka su mogli proći kolima I izrešetati ga mislim tako izgleda čovjek I njegov kolega znači ovo ima facu nikad opasniji čovjek likom ali, nije dobio transformisu se u mekano blentavo u dete koje bi sisalo to razumeš znači nešto animalno u njemu se upalilo ima facu glupa ja sam pet ne znam koliko na to trajalo pet mi se gledao sise a osam u njega pa više sam gledao u njega jer mi je bilo toliko smešno kažem osam u njega prosto ne mogu da I onda se u jednom trenutku kao trgo iz toga jer je prošao kolega I napravio onu facu kao kao, a si dobra, ali pre toga si bio, znači kako bio razoružen, totalno, ne mogu ništa da uradi. To su ti momenti čiste sreće. To je to tvoj odnos sa Darom Bubamarom. To su ti nepatvoreni momenti kada jednostavno u svojoj suštini čovek se jednostavno prepusti svemiru. Jeste. Koji u Makedoniji afera, kad smo kod citostatike, svi budali u Makedoniji razblaživali citostatike. Neko ko je nabavio citostatike odlučio da malo zaradi više njima, pa ih je razblaživao fiziološkim rastom. Kako zlo. A se nada će naći koji to da će ga obesiti, upucati, otrovati I zapaliti dok visi. Ne, treba da ga zaraze ono, rakom jebote. Ono, znači, Čovječ, to gledam, svi se trajalo kao prosječna indijska serija. Ono. Jako je dugo to trajalo sve, ali faca lika koji je gledao. Znači, bukvalno... Mi smo visoke ribe sve zvali Sabonis. Čovjek jako liči na lika iz Vidimo se u čitulji. Znači, tako izgleda ono, Krimos. Ali njegova razoruženost čekajte, niste prokomentarisali neodržani veličanstveni rock spektakl na sajmu organizaciji Gorana Jovića I headlineri rock apoteku a ne možemo ni mi sve da stignemo evo na primjer za osad prvi put čujem ne znam za ovo kad je bilo pa Goran Jović legendarni četvrtkaš on je neki naprednjak iz stare Pazove što jako voli rock sveće smo imali jednog četvrtka Zaboravio Teodor sam, da rock apoteku, da. Svakim času što su se odvažili na spektakl na sajmu, mislim, treba imati muda pa uvetiti prostor, a ne možeš da pogledati. Pa neodržan, aha. Da. Planule tri karte. Kaže, ja volim videti nice tits, a već imam dve svoje isto nice I to je okej. Okay. Naravno. Blago tebi, kako to lepo čovječe, kad ti tako možeš da, ako ne uloviš, imaš da samo spustiš pogled u pracu zemlje, a tamo ti isto lepo. Pa, da. To je super. Ove, ćemo vrijeme? Pa ne, ali to je normalno, ko što Daško voli vide dobar kurac. Pa, ja. To nije, ono, nije to sramota. A ne, zar, tu smo pričali već o tome, kao kad je bila ona čuvena rasprava, kad je bila ona čuvena rasprava, gde sam ja to bio? Čuvena rasprava, čekaj. Moj najveći zbun je kad smo kao klinci iskoristili priliku što su roditelji naših druga otišli na posao, a mi otišli kod njega da gledamo Pornić I sedimo naš četvorici, gledamo Pornić I zagledan je ono potpuno, jedan drugar kaže, vidi što mu je venast kurac. I sva trojica se okrenu ostatak u njegovi pogledaju. A svi ste primetili? Samo što ste ne optužili? Nismo primetili, brate. Naša rasprava je bila skoro drugačija. Ja sam penise počeo da vidim ono kad su pornići postali češći. Naša Nisi imao ti vremena. Ti si tu imao vremena samo da vidiš. Naša rasprava je bila baš obrnuta. Mi smo bili u fazonu kao pričali smo nešto o tome, da. Nešto u srednjoj školi. Penise u mom životu pojavio časopis. Neko dono porno časopis I kao gledaj kao I gledamo I sad kao da stignemo da prelistamo sve. Pa pogledaš da bi vidio gde si ti nalaziš. Ne. To je bilo vrlo dobro, važno znači to je bilo na mislim zato služi zajedničko tuširanje, ali ovaj kako se ne nego bilo gledali smo da neko do neki nemački na kup tipa 200 strana. Da. I sad kao na ovaj znam da smo listamo I kao neko rekao da kao da vrti brže kao ne mislim ja krenem da izlako film. Ne, ja krenem da gustiram tamo, razumeš kao krenem da ono kao da gledam da vidim da našo kod razgledam. I sad drugi kaže aj kao požurio bi ti moramo na čas da vidimo da sve više prelistamo. I ja kao da se I jedan drugar kaže kao, aj brate, nađi neki sa većim kurcem. I ja kao,
prvi put tad razmislim ko ujebati. Ne, niko, ne, ko, ne, gledaj se ne, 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 nego ja, ja shvatim da ja bi volao da vidim nešto s većim kurcem. I onda kao, i onda svi zaključujemo u fazonu da, da više volimo da gledamo porniće sa većim kurcem. Pa keveti, ne, ono, naravno, jebate. Ono. Eto, vidiš. Pa dobro, eto, to je normalno. To je bukvalno obrnuta ova situacija. Ma ne, nego samo interesovanje za to, ne znam da li me razumeš. Pa to ti kažem, nema ništa, kao, hoćeš kad hoćeš, jebi ga, hoćeš da vidiš, da. Da, to, da to bude skroz dobro. Pa naravno, to ti kao da li hoćeš sviraš maršala na 0,5 ili na 7. Pa ali, daj mi na 7 ovo, ali, maršala jebote, naravno, to je prirodno jebote. Ali hoće ga, ovo nije drugčije je ovo. Nije drugčije, to je prirodno. Pornografija je čudna vrsta posmatračkog sporta, razumeš? Tu ti gledaš... Pa dobro, to svako vidi svoje, kao što gitar policija vidi gleda koju gitaru gitarista svira, ti vidiš nešto, ti tebe boli čošak koja je gitara, ne zanima te, ošte gledaš neke druge stvari. Ali ne, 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 razumiješ. Hoće ti kažem, svako vidi u toj slici nešto. A dobro, ali kurac je u oku posmatrača, to sam te u oku posmatrača, ali u oku svakog posmatrača. Pa zavisi od veličine. A bilo je strašno kako kao, znaš, kao, što gledaš kite u porničima? I onda shvatiš da u stvari i muškarci bez, naravno da gledaju. Nisu ne gej muškarci, nego straight muškarci vole da vide čestit penis u porničima. A vole straight muškarci i sesti kad su umorni na dobar penis. Hoće samo kažem, pornografija kao posebna vrsta posmatračkog sporta. Znači ti kad gledaš recimo, ja se slažem s tobom, ja sam rekao nešto drugo. Ja ti govorim kad si bio klinac, nisi imao vremena da se toliko posvetiš detaljima. Tako je. Trebalo više vremena. Nemaš vremena za to jer gledaš velike sise, dupe, kako izgleda. Ne, kada da se zapamtiš nju što ne, više, ne, ja jer je nemaš. Ja moram da priznam. Da li me razumiješ? Meni da sam ja sve gleda uvek. A da dobro, mi je bilo nešto. Bro, a ne, bilo mi je važno. Ma dobro, ti si jebo s tri, ajde. A nije, nego bilo, mislim da mi je bilo uvek sve važno. Ne, okej. Okay, znaš, čovjek je steta, razumiješ. I malo mi je bilo, kad je bio neki, znaš da je bilo, se sjećaš da... Si gledao zavese nisam, u dubokom grlu. Nisam, pa nema jebati. Ali bilo je bitno jebote. Bilo je uvek bitno. Pa bilo je bitno da se u tih dva sata što smo tamo pogledaš to više porniće i razumem drugara koji rekao je vrti brže. Da vidimo veći kurac jer je žela da vidi više. Zato ti kažem, ono, nema se vremena. Pričamo o tome, pričamo o vremenu. Hidmet. A u jebote, 8:40, pičko mi nismo. Dobro su važne stvari. Je, upravo se, izvinjam se. Mislim, bit će Vučić tu sutra. I tu je Vučić, da, da, da. Da vidimo mi šta kaže profesor doktor Jugo Nikolić, nisam ga dugo posjećivao, jako mi je žao i izvinjam se što sam ga zapustio ova dva meseca dok nismo dolazili. 16, 16, 15, 16, 15, 16, pa jedan evropski prosek. Boga mi ima i 18. Pa dobio sam od drage osobe koje dobro poznaje poruku. Ja ti poslala. Apropo gledanje sisa. Poslala mi kurac. Ne, veliki. To je sledeće. Ovo kako se zove, kaže, da, ti kad gledaš sise, imaš tvoj pogled, broj 47, ukrstiš očima i fiksiraš bolesno. Pa da. Dobro, to je prirodno. 16, 17, 14, 19, 11, pogled, 13. Pogled, broj 40. Ajde ti pređi na ovaj crni, dobro. Na black top. Čud na crni. Pređi na crni. Na nas, što obraćamo pažnju na sve. Da, da. Crni vrh 14, Negotin 19, Zlatibor 11, Jenica 13, Požega 16, Kraljeva 17, Koponik 8, Kuršumlija 7, Kuršumlija 7, Kuršumlija 7, Kuršumlija 7. Ja se izvinjam, to je kao kada 18. put gledaš ko to tamo peva i vidiš babu koja sedi u autobusu. Pre toga je nisi video. Ja jesam. Ne, babu, nije ti dobro, ne kažem to, ne, nisam vidio babu prvi put. Pa to ti ne, kažem. Ali sam vidio kakav je kurac u porniću uvek, zanimalo me. Vidiš, pa okej, okay, znam ja to, znam ja tebe, razumeš, to je sve u redu, evo te. Lesko je 16, Zajčar 16, to su veličine. Znaš, mi smo normalno veličine. Dimitrovgrad 16, Vranje 20. Prosjeci. Vranje 20. Pa naravno, najkuratije vranje. Mi stari vranjanci, kažemo da će vreme biti kakvo. Ja, vreme za budućnost, šta da vam kažem, danas lepše, 29 stepeni, sutra 30, i tako, cijela nedelja je jako lepa. Uživat ćemo ove nedelje, bit će fino. Ne vredi seko da se namještaš. Mene žena ne interesuje. Ja sam nastan. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Poskupit će sve od prevoza do hrane, plašimo ljude. Pa nije plašimo ljude, to je tačno. Jebali su nam keve, sve su poskupili. S kojim je ovdje? Ali on izađe i kaže, za neko tamo dete, ne znam, majke će dobiti pare, a evo dećemo to. Znači uzmem ti, to ti je ono dobar dan. Evo ti 5 dinara. Prođi kroz ova vrata, dam ti 5 dinara. Na drugom kraju hodnika te čeka Lacika i Đera, da ti uzme 10. To je baš to. Vrate, ulaz besplatan, plaći se ne izlazu. Akciza, najveća akciza
na svetu. Pa, ja mislim imamo najveću akcizu na svetu, na gorivo će se još povećati. Pa da. To je, kažem vam, zapamtite ove moje reči, jedini cilj države Srbije je nesreća I nestanak njenih stanovnika. Država Srbija služi isključivo da pljačka, ponižava I ubija svoje stanovnike. Ništa drugo ne radi. Ostalo su kozmetičke zajebancije I ono, kako se kaže, ovaj, odvlačenje pažnje. Ta država je jedan ono moloh, jedan ono, jedan, jedna, jedna ono zver večito žedna ljudske patnje I krvi. I to je tako jednostavno. A de, Derik, ono šta će uništiti, znači, to ti je to. Ono što je garant kraja srpskog naroda je srpska država. Znači, jedina šansa da srpski narod opstane je da nestane srpska država koja ga ubija. To je bukvalno jedini I no, opstaće. Opstaće, bit će Srba, samo što će ovaj, na svu sreću im država Srbija sići iz grbače I moći se srećno živjeti u nekim drugim državama I dalje će biti Srbija. Ove, kako je kurac u oku pozabračio, pa od toga se oslepi. Ove, a kad sam već kod kurca, moja miljena pitanja za Putinofile, posle koga ostanu bez teksta, glasi, a što ti druže ponosiš što tvoj drugar ima velik kurac? U filmićima s malim penisom mali penis je u glavnoj ulozi svi se, ovaj, kaže, trude oko njega I vlasnik I devojka, pa svi oko njega koliko siročita I puno je ljubavi uvek valja baciti pogled na konkurenciji bez obzira da si, što si straight da li si u memorisu broj slušalkinja što si izjasnila da ima dobar grudostaj kako si je ubeležio to ću kasnije posle emisije hvala vam za povratak u prošlost dom učenika, početak srednje muška ekipa, kolektivno gledanje porniće počinje film, uvodna špica I još nema filme, idu bukvalno slova sa imenima glumaca, a pokojni Simiša već u tom momentu trči u WC, uzbuđenje ga savladalo mnogo pre vremena I onda svi pocrkamo od smeha. E, medena vremena. Pa da, zato je Simiša pokojni. Je zato sve ispred, pred rune. Pa ne, mogu ide, ide špica, on već trči u WC, srećica. Pa zašto se seća to? Pa koliko je on sladak. Uzbudio se na seće. Predivanje, predivanje. Ove... Sada vam kažem, u koji si postoje čovjek koji je uspeo da... Koliko god vam je teško, sjetite se srpske nejače u Grčkoj koja četvrti dan sedi u hotelu jer kiša ne prestaje. Je pada kiša u Grčkoj, ja? Ove, Ove, crni vrh I daj cifru tačno ono posle priče kao, kako se dobro sve poklopilo kažem vremenska prognoza je bila skroz upozorna mladene imamo drugi sat to je naš sat Blic je pobedio danas ovog košarkaša koji je ostao bez bubrega zbog povrede na terenu je napisao heroj nacije za Srbiju je dao bubreg ne mogu ja to ne mogu ja to više da li će mesec ja, ja ne znam ništa o Boriši Simaniću ne znam ja sam pripočuo za Boriša Simanića tad kad je siroma najbao nisam ne pratim I onda u život mi je ušao kao čovjek koji se gadno povredio na sportskom borenju a ovaj da li je Boriša u fazonu kao da mu je drago što je Blica ovo napisali u fazonu ba daj terite se u pičku majtru jeste li vi normalni to je problem što nikad ne znaš da će Boriša da kaže wow bravo hvala vam na ovoj divni naslovni ili će kaže da li je bilo ludaka u vašoj porodici Silvestre. Moramo pet pitanja na koje bi Slobodan Milenković trebalo da odgovori u postupku Jovanjica. Ajde malo se pozabavimo tim stvarima. Da, to je bilo potpuno genijalno I ponašanje države prema... Mislim, moramo, to je tema koja je bila zapravo tema leta, jedna od većih, jer je čovjek juče podneo zvanični, pazi, on koji je onako dosta, videli smo da je dosta ponosan I dosta onako Ray Donovan kada izlazi I onako prikopče ili tkopče sako, baš teški srpski Ray Donovan. Ove, je, kako bih rekao, juče se prvi put je pisao zvanično MUP-u, tražio je zaštitu, fizičku zaštitu, jer smatra, jer ima kao informacije da mu je ugrožen život. Obično ti ljudi koji su radili u policiji su pozvani ne prihvataju policijske zaštite iz ovog ili ovog razloga. Ovo je rekao da ima ozbiljne podatke, da je jedno od narkoklanova, onaj bliži državi, ono raspisao, ja bih ga, ono, poternicu za njim. Pa znam, ali... A poternicu u njihovom slučaju nije hapšenje. Pa da, ali kako čovek da se zaštiti ako država hoće da ga ubije? Pa, kod nas je to još uvijek u rukavicama. Ako izađe u njihovom slučaju je to sad u rukavicama, ali jasno je da je čovek protiv države. Država, mislim, on sada biva progonjen od strane službe za koju radi. To je potpuno jezivo. Mislim, to je potpuno jezivo. Pričam malo o tome I cijelo toj stvari. Malo ćemo da rekapituliramo šta se desilo I da interesantno je to sve kako radi ta radikalska poganština u slučaju ovog svega, kako je to u stvari taj njihov moment, kako profitiraju svake loše situacije, to mi je fascinantno, pa ćemo se malo posvetiti tome. Muzika za koju Srbiju zaboravim.
Daškom i Mlađom. Što mi nema pesmu kako raspoloži ovom Summer in My Heart. Kako ne, prelepa. Pasta Camera, prije toga smo slušali David Bowie, tako će Shoot, da, Absolute Beginners. Absolute Beginners. Kakav divan blok sam napravio, znači prosto nekad sam, ono, ne mogu da verim. Postoji država Srbija kao takva proglasi bankrot, pošto je dizanje akciza, ono u svakoj državi očajnički čin da se spase budžet. Ne, brinite, ovo može za ovih do tera. I pro, mislim, ja mislim da naša država nikad nije proglasila bankrot. Mm-hmm. To je Argentina radila. Mislim, ljudi imaju malo pogrešnu... Islandi isto bankrotirao. Jeste, ljudi imaju pogrešnu ideju o tome šta bankrot znači. Bankrot nije propast kraj. Bankrot se nekad objavi da bi spaso državu. Bankrot, država jeste to malo čudno, ali država kao što je naša gde je, mislim, mi zapravo živimo u permanentnom bankrotu, gde država Srbija laže da može da finansira dugove koje ima ka svojim građanima, tako da naša država je uglavnom ono, de facto već to bankrotirana, ali de jure nije nikada, tako da ne, mislim da su pronašli način da izbjegnu formalni bankrot još, pa zekoga 93. nisu proglasili, neće ga ni sada. Da se vratimo na temu leta, to je naravno ono, afera Jovanjica koja je interesantna zbog toga što, mislim, pađim, ti i ja, a i većina ljudi koji nas slušaju smo ono, advokati legalizacije marihuane. Ja sam advokat legalizacije apsolutno svih droga, ja sam za apsolutno legalnu drogu i smatram da je jedini to način da se ljudi manje drogiraju i da droga izazove manje društvene štete od one koje sad izaziva. Međutim, kako stvari stoje, kod nas trenutno ni marihuana nije legalizovana i proizvodnja iste je ilegalna radnja i sadnja i čupnja i prodavnja i sušidba. E sad, u toj situaciji znamo što je bilo otkrivena najveća plantaža marihuane u Evropi, to je Jovanjica koja je bila prodavana na ovaj javnosti kao poljoprivredno dobro, ogledno na kom se prave nove vrste ono, zelenih salata i paradajza i desilo se to da je nekom postalo sumnjivo što se tamo dešava i policajci koji nisu znali da je to državni projekat i da se to može raditi, tako da iza toga stoji apsolutno sav državni vrh i tajne službe i sve ostalo su radili svoj posao ne znajući da je to da su u pitanju zaštićeni ovaj proizvođači lakih droga. A nama se stalno servira priča od strane ovih drugih da su oni to radili za nečiji drugi račun. Mislim, to je ono što nama... Ono što oni ne mogu da... Ono što je činjenica jeste da on treba da laži, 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 laži Kuluvije i ostalih ljudi iz Srpske napredne stranke, uključujući trenutno ministra policije, idu od toga da tamo nije bilo plantaže, da tamo se nije proizvodilo to što je bilo plantaže, da se nije proizvodilo to što je stvarno jedno vrijeme bilo priča da je to industrijska konoplja. Mislim, nešto je najluđe od svega, što kada pričamo o industrijskoj konoplji, tolika plantaža indijske konoplje, marihuane, je ogromna plantaža marihuane. Tolika plantaža industrijske konoplje bi bio kjerov kurac kod industrijske konoplje. Kapiraš? Da, to je kao da porediš, evo, kad kod kuće imaš kilo kokaina, ti si jako bogat čovjek. Kad imaš kilo brašna, nisi bogat čovjek, a kilo je kilo. E, to je otprilike ta priča. Ta ista, zato što za ono za što se koristi industrijska konoplja, ta količina gajena na Jovanjici ne bi bila dovoljna ni tri napada, ono, sapleteš do dva štrika veša okačiš. Znači, to su jednostavno gluposti. Ali je zato najveća u Evropi ako se radi o pravoj apsolutno drogi. Mislim. I mislim, sad znaš što, meni opet kada krenem da postavim teoriju zavere paranoja, meni opet i tu mi je apsolutno fascinantan moment čutnje međunarodne zajednice. Pa taj slučaj ne da ne postoji za... To je jedna od retkih stvari koje, pazi, za ove naše stvari, juče smo pričali o tome kako delujemo mi, sa onako kako deluje kada... Ti razumeš da ovdje Daško treba ukapsiti kada... državu. Razumeš, ukopsiti državni vrh. Ovaj glavni kriminalac svoje zemlje. To ti kaže, treba ukopsiti državni vrh. Znači, oni stalno stvaraju tu zamku da mi koji smo ono fazonu, uvijek se postavlja to kao šta je veća priča. Ti si protiv Srbije, pa jebi ga u ovom slučaju izgleda jesam. Naravno da sam protiv Srbije, Srbije protiv mene i svih ljudi koje volim. Naravno da sam protiv Srbije. Srbije je garant patnje mene i svih ljudi koje ja volim. Srbije je najveći, ono, kako da kažem, jedinstveni faktor koji sprečava mene i meni, dragi ljudi, da nam život bude dobar. Mi moramo užasno se potrudimo da u toj takvoj Srbiji skockamo život da bude minimalno podnošljiv. I sve što smo uradili da nam bude dobro u životu, smo uradili uprkos toj državi, a ne zahvaljujući njoj. Sve što imamo, smo postigli tako što smo uspeli da pobegnemo toj krvožednoj gaduri, razumeš? I meni je potpuno nevjerojatno da to još nekom nije jasno. I to je jednostavno, mislim, znači onako država. Država nije zemlja, država je skup ljudi, u ovom slučaju naprednjaka koji su učili da nam uzmu sve što imamo, da nas beskrajno porobe i jebu zdrav mozak dok smo živi. To je za mene država Srbija. I ja ne znam koliko treba biti,
koliko treba biti ovaj ono glup da to ne vidiš. I u ovom konkretnom slučaju sad se desilo, policajci otkriju to što otkriju od njezine narkotike, nije dobilo memo da je to ovaj off limits, što bi se reklo da to ne sme se čačka i ovaj bukne slučaj. Bukne slučaj i onda su u tom trenutku u jednom momentu su srpska napredna stranka namesti situaciju u kojoj to može da bude dobar unutar stranački obračun koji se kasnije ugasi zbog drugih nekih stvari, pa se onda krene zataškavanje. U jednom trenutku su oni furali tu i oni sećaju se taj ovaj ima jedno kratko vreme čak i drugi tretman u medijima. Da, to je bilo A to je bilo jako kratko dok je trebalo smirivati one budale ovaj oko Nebojša Stefanović. Sad se to sve po sad Vučić se vraća na priču. Nije nestao Nebojša Stefanović. On je super ne nestao, slash nestao. Znači to je potpuno nevjerojatno kako je to dobro rešeno. Za sve stvari, al ono što je meni potpuno bezobrazno. Pazi. Imamo ta dva inspektora koji su dokazano dobri policajci što se tiče ne samo javnosti nego unutrašnjih ove službi kontrole MUP-a, tog i takvog MUP-a. I ja sam isto mišljenja, ja ne mogu da skočim da se oduševljavam na blanko policajcima, mislim policajcima se inače ne mogu oduševljavati, ali ako uzmemo otprilike ono jel kanone serije koje gledamo. Ovaj u tim okolnostima čovjeka koji da, ako vidimo u tim okolnostima čovjeka koji radi svoj posao, naravno da mi je ovaj da će pobrati moje određene simpatije bez obzira što je policajac i što na kraju krajeva ono kao u ovom slučaju se vidi šta je crno, šta je belo. I dođemo do toga da tom čovjeku služba za koju radi stavlja glavu u torbu i da se dešava to što se dešava. Oni mene bukvalno iznenadilo to ono što sam malo pre rekao iznenadilo me potpuno odsustvo interesovanja bilo koga van granica ove zemlje za tako nešto. Sad ja znam da je trend da ono kao, mislim moguće da je to zbog toga što je ono kao marihuana ono last year story za ono to je priča od lane za ovaj kako se zove za zapad i da tamo su manje više odlučili da to bude legalno i da taj problem skinu s grbače na taj način. I ja sam prilično siguran da je ta ovaj plantaža radila za izvoz. I zato to nije problem za inostranstvo. To je još jedna od onih stvari da mi ne možemo da sprovodimo zakone sopstvene zemlje zato što neko sa strane odlučio da to nije profitabilno. I ista situacija u kojoj stvari da se dešavaju grozne kriminalne aktivnosti imaju podršku ljudi sa strane, to jest vlast ima podršku da nastavi sa kriminalnim aktivnostima zapada, ako ništa drugo ono prećutno podršku, u ovom slučaju prećutno. Da li ste ikad video da je neki strani medij ili da ono kao da neki ono neki ono tagest sajt jednom nikad ne za Jovanjicu je pomenio je ono kad je bio ono kad je bio čitav tekst u New York Times ili šta ali bilo pomenuto čisto kao nije bilo pomenuto kao fenomen, ne bilo pomenuto kao zaseban slučaj. Nego su rekli kao da ima indicije da država umešana u proizvodnju lakih droga. Kao mislim ali nije naš niko nije rekao kao ej, to je sad u Srbiji zapravo velika afera koja pokazuje mnogo više od same proizvodnje. Odavno se ovdje ne radi proizvodnje lake droge. Pa da ti shvatiš da je slučaj u tome imali ono sledeći ono korak njih dvojice bilo hapšenje Bratislava Gaša. To je morao, on je to rekao na sudu. Čovjek kaže, po pravilu policijske istrage, sledeći korak je bio, ako ne hapšenje, ono privođenje na informativni razgovor Bratislava Gašića, jer je on bio svi, ono kad radimo onaj naš, onaj grafikon, ono strelice na šta vodi, sve u njegovu glavu. Da. I onda ono kao i tu je onda se desilo to isto što on to isto što ti može u Srbiji spasti glavu, može isto da ti spreči da radi svoj posao, a to je pritisak javnosti. Da. Znači sad ti policajci su u situaciji da njima jedino što drži glavu na ramenima je zapravo to što neko gleda na spotlight na njima. I onda je ta situacija da ovo, i onda oni u tom svemu, pazi, Bratislav Gašić, za kojeg svi policajci s kojima on se može da koje može da čuješ da porazgovaraš neki ljudi koji su upućeni, kažu da je jeziva pretumbacija u MUP-u, da je ono što ovaj radi, da je Vulin započeo jedan proces konačne politizacije MUP-a, pretvaranje Ministarstvo unutrašnjih poslova u partijsku službu disciplinovanja i same partije. Ti zaboravljaš da je SNS toliko velik da državna policija može da se bavi samo unutar stranačkom disciplinom i da ne postigne sve. A gde je ostatak zemlje koji nisu članovi SNS-a, a treba ih staviti ovaj pod beskonačnu kontrolu. Ta njihova ludačka obsesija nad gledanjem građana, to loženje na kineski metod stalnog nadzora, to nabavljanje kineske opreme, biometrijskih ovaj prepoznavača i ostale stvari, to je samo deo ovoga njihove ludačke obsesije. Pazi, Vučić od svih svojih ono neustavnih stvari kojima se bavi najviše voli nadgledanje tajnih službi i večiti postavljeni ono kao najveći klimoglavci potpuno nesposobni za taj posao ali beskrajno lojalni njemu i Moskvi su uvek na zadatku, razumeš, i uvek rade te stvari. I sad ovo što su oni radili je bilo potpuno genijalno, oni stvarno žiži javnosti, pa dok ovo traje oni urade nešto toliko, znaš, kad oni procene da mogu nešto toliko bahato da urade kao što je ajde da ih sad smenimo sa izodeljenja za narkotike, to
pokazuje koliko oni moći imaju, koliko ništa niko nema. To su radi zašto je leto. Tačno znaš. Ne, zato što je leto, može zato što im se može isto udri bilo kada mlađe. To nisu je, mogli bilo kada. Kad nisu mogli, sad čekaj, nisu mogli možda tog dana kad se pričalo, kad je otkriveno i kad je ovišan sud. Mlađe, uradili su to toliko, i znaš kako su to uradili? Uradili su tako da, da sazna samo deo javnosti koji to prati, a ti, ne, ti nemaš pojma koliko te Jovanjice nema na RTS-u. To ne postoji na njihovim medijima. To ništa ne postoji. Ništa, ja pitao sam skoro... A sad se tamo dešava sad? Gde? U Jovanjicu? Da. Ja koliko ja znam, znaš što je najluđe od svega, što oni držali po zatvorima ljude koje su tamo zatekli, ove, držali su ono tako čuvare i ove neke šljakere su držali u zatvoru dve godine, lično poznan čovjeka koji su životu propastili, koji stvarno, kao, znaš, sve ide kriv za sadnju ganđe je bio dve godine u, ono, u, u istražnom zatvoru, to je suludo. I to je, ali ne znam da li, da li se tamo nešto proizvode, da li to zapečećeno i dalje. Mislim, ne bi me čudilo da to normalno radi, ne, da oni se tamo gajpa ja, gajpa. Ja sigurno tamo, tamo ništa nije. Ne, ja samo vidim da sve koluvija, samo vidim da sve koluvija toliko smeje u lice svima, to zajebavanje, to predstavljanje njega, znaš kao veliki vernik, o, sad otkriva i Dražin grob. Mislim, to je sve perfect shit story. Jeste, da. Znaš, on se sad bavi traženjem Dražinog groba spomenik u velikom generalu. Mislim, ti znaš da to, mislim, To je stvarno sve četništvo, sve da, je sabo organizovali kriminal u ovoj zemlji četništvo, ono, i obrnuto, svoj četništvo organizovani kriminal. Ali je, ovaj, fascinantno je to da oni uzmu i lepo smeni. Šta urade pritom, pazi ovo, to je dodatno, to, u tome je ona poetika Šešeljevskog ovaj, poganluka. Oni njih prebace, znaš gde, u odeljenje za ratne zločine. Kapiraš? Da, znači, to je šta je. Znači, zna se šta srpski narod najviše na svetu mrzi to je otkrivanje srpskih ratnih zločina. Otkrivanje srpskih ratnih zločina se zato poverava najgorim policajcima i, i jednostavno daje se najgorim ljudima koji, to je zadnja rupa na svetu, tužilostvo za ratne zločine je bulja, policajci koji radnim slučajima su bulja, sve jednostavno služi da se nikad ne otkrije, da sve što je prepušteno domaćem sudstvu i tužilostvu ne bude nikad završeno, jer ovo zemlja kojom upravljaju i sve poluge moći ekonomske imaju koljači sa ratišta. Ratni zločinci su jednostavno naši vladari. I sve to što su ovi formalno obavezni da, da ovaj, kako se zove tu nešto kao ispituju, se dodeli. Kao, kad, naš, ono, kad nećeš da se nešto uradi, poveri to državi da obavi. I ovaj, u toj situaciji oni daju dvojici policajca koji su jel sad kao dokazano sposobni operativci sa integritetom da idu tamo. Šta to znači? To znači, ja sam ne bih da nagađam, ali prično sam siguran da Senta i ja politički ne mislimo isto o ratovima u ovoj kako se bivši Jugoslaviji. Što oni pošalju njega da istražuje manje više, mislim znamo odakle dolaženje sin Miloševićevog telohranitelja, ne verujem da ima ovaj radikalno drugčije stavove od svog pokojnog oca. Politički. Sad ne pričamo o tome koliko on dobar policajac na istraživanju narkotika. Oni ga namjerno pošalju u ovaj, kako se zove, u odjeljenje za ratne zločine. Ako tamo bude radio dobar posao kao odjeljenje za narkotike, navući će na sebe odijum Srba i više Srbe neće biti brige da li će ga neko roknuti. Šta više, radovaće se njegove smrti ako otkrije još malo ovaj zločinac, a ne heroj slučaja. To je, a ako ne bude radio svoj posao i ne bude ovaj, kako se zove, otkrivao ratne zločine dobro kao što je otkrivao... A to je njima win-win situacija. A to je jako prošlo ispod radara javnosti. Gde su ih sklonili? Sklonili su ih u odjeljenje za ratne zločine. To ministarstvo za istraživanje rude i gubljenje vremena u Srbiji. Kurti podiže nivo bez obrazluka pred sastanak u Briselu, kaže Blic. Traži međusobno priznanje do kraja 2024. Albin Kurti, ne znaš kako ide kampanja. Kosovo je Srbija, Albin Kurti, moj premijer. To je rekla na kampanji za sljedeće izbore. Kosovo je Srbija, Albin Kurti, premijer Srbije. Par poruka pa ćemo da vidimo što rešimo. Kaže ovako, zdravo mladiću, ja sam Batagašić, laki druga konzument. Ajmo sada na veliko da gajemo vutru, snabde vamo kontinent. I uze me za ruku, povede me gore, odvede koluviji. Kad smo došli tamo, tu su bili neki ljudi još i ružniji. Muzika milo je, ja slobodna pijem kafu, sunce grije, nikoga u kući, pa i malo šta ljepše. Ne, stvarno ljepota. Jeste bitno istaviti ovu priču do kraja, zatvoriti Koluviju, e onda legalizovati. Narkokarteli razaraju srž društvom, tako je. Šta smo što imali interesantno u okviru? E da, ali nisam rekao ono najluđe što je meni bilo, kad su ga pitali ipak na nekoj od ovih konferencija za štampu da je nešto u nekom. Si vidio ono sa Fruške gore, Vila Kliča živ nam bio predsjednič?
Nisam. Pa išao u Srem. Srem, ja sam Sremac i veći govan od nas nema, to valjda znate. Ovaj, tako da, ovaj, to je kao što crnci smiju da kažu njega, tako ja smiju da kažu Sremci najveće govne u Vojvodini. Nema, to uvlakaštvo. To, ta, reči, Srem je... Pa tako je svuda. Sremac ako nije autonomaš, onda je radikal. I to je, mislim, to je jednostavno. Kako misliš ako nije autonomaš? Pa najčešće je radikal. Je. Pa kažem, ima Sremac autonomaši, to su dobri borbeni autonomaši. Yes. Ali ih je umanjilo tokom godine. Da, možeš izbrojati na prste. Kažem, nema ništa drugo. Nema drugo. Nema, nema Sremac glasaš demokratske stranke, to je dosadno. Da. To je dosadno, razumeš? Sremac u crveno je. Pa dosadno je, brate, mora bude jedan drugo. Mislim, uglavnom je drugo, nažalost. Ali uglavnom, ovaj, Sremci, kad se Sremac uvuče, tamo se Fruške gore. Kad se Sremci skrenuli, tamo se Fruške gore, da se Vučić u dupe uvlače. Da, za čmar da se bore. I za čmar da se bore, ono je stvarno tuga jebote. Ono je transparentno, ulazi u neko, da je bio u Kraljevcima, u nekim nemanu, ne, da nije ne lupom, neki nešto tako. To su ono mesto u kojima slučajno skreneš zato što... Zato što nisi šiš na Ruma Šabac, nego Ruma Pećinci. Zato što je odvajanje, zato što je odvajanje za Novi Sad, ovaj, kako se zove... Nisi otišao na Ruma Šabac, kako se trebalo, da si skrenuo na Ruma Pećinci, pa si prošao kroz Kraljevce. Tako, prođeš kroz Pećinci ljudi i tako dalje. I onda je, ovaj, tamo bilo dobro uvlačenje, ali su ga tamo iskoristili novinari da ga pitaju nešto je pametno i onda su ga pitali, a ti treba da vidiš to Vučićevo, to ono tipa ja sam rođen danas iz morske pene i ono što je bilo juče, ja ne prihvatam odgovornost. Tako je. To, kao, pa vi ste lično kao... Znaš, sutra me ne pitajte za ono juče. Kako možete, da, sutra me pitajte za ono juče. Kako možete kao da kažete, ovo kad ste kao, ne znam, na prijemu, ovaj, povodom danom upa kao lično odlikovali u ručima, nisi jesam, slušaj, obuku. Taj Milenković, ja si je dao neki pištolj, nešto, ali vlađu to je bukvalno sad, ništa ne pretjerujem. Uručio sam mu neki službeni revolver i neku značku sam mu dao. To me Nebojša Stefanović nagovorio. Zamisli ti to, zamisli ti to, jebate. Meni je to ono... Da, genijalno. A da sam u neko Gordon Svetog Save. Da, mislim, to je bilo. To je slina bi rekao. Znaš, a rekao mi Neboj Šupić, govore mi Neboj. A s druge strane, Vučić koji je raspisao, koji je ono kao jelo, ono, meni je super kako to je. Vi ste podarili te kerove, a to me Neboj se nagovorio. Da, da. Taj najluđi control freak što je sad... Ovaj, vidjet ćemo kako će ova fiks ideja u opoziciji da upali oko bojkota parlamenta. Ovaj sad doće na poslove iz ovoga predsjednikove kancelarije ka stranke koju, setimo se, on više nije predsjednik, jer se on bavio snimanjem pokreta za državu i domovinu i najjači i živalj, ovaj, koji je prnu u čabr. Sve pazi, on je kao prepustio formalno Vučeviću da vozi stranku, naravno ovaj nije u životu zaseo na fotelju predsjednika stranke, nego ovaj dalje šalje direktive u svim odborima po Srbiji da se spremaju za nove izbore i da do proleća moraju imati novi parlament i da će izbori biti negde posle, kako on to napisao, naravno ne može piše posle krajem decembra, spremite se za izbore posle Nikoljdana. Pa naravno, mora sve. Moramo da depeše iz 19. veka. Sve drevno. Mora telali, po telalu poslata depeša. Ono. Kažem ti. Jebote, ono. 7625. Osedlo Selakovića i posloga da ono, da ode u pirotski odbor. Selaković odnese sitnu knjigu. O Nikoljdanu spremajte se. Gledaj neki stari izraz za izbore. Ma ima. Nešto, neki turcizam, neka džu. Ma ima, ne. Za popričiteljstva. Ne, to je previše dobro. Moramo neki stari turcizam kao. Biće Džuvukane. Da. Ovo je kao, kad je Džuvukana? A on je kao, Džuvukana o Nikoljdanu. A dobro, ali... Spremte se za Džuvuka. Više oni vole ruski, razumeš, utjeca. A može tako to. Tako da, znaš, izbacit će se turcizam ukoliko može. A ne, kad da se slaveno serbski stavi, pa ne. Dobri smo s Erdoganom, što da ne? Da. Za Džuvuk se spremite o Nikoljdanu. Ovo je kao, spremajte Džuvuka. Da. Svi znaš, to su izbori nas na upravom izmišljenom turcizmu. Ali, ali super što im je, i onda vi krenu, naravno, pošto znaš, vi kerovi što na lokalu da budu pere pisari svi. Da, ta ljudska kreće, ta ljudski plastelin. Kao ta ljudski plastelin kreće na lokalu, ono budilo. Znači, a super što je metod pokazivanja su Facebook i Instagram. Sad čak i pigmentola. Pale ventilatore i kenjaju njih. Opštinski odbor, tako je, pale ventilatore i kenjaju njih. I kenjaju ventilator problem. Da. E, fora je što onda, pošto znaju da predsjednik čekira Instagram jednom u pet minuta, i onda to se na svi opštinski odbori imaju taj SNS, Batočina, Zvezdara, kolaša ne postoji na sreću opštinski odbor. Postoji, biće, ne boj se. Odborovaće i ko neće. Uglavnom po tim nekim najmanjim mesnim odborima kreću akcije uvlačenja lokalnom življu jer idu izbori. I onda, znaš kao, i onda neko pitao te ljude, pošto u nekom selu su podelili deci otprilike školski pribor. I neko sa jebiga sa suicidalnim mislima je otišao i pitao otkud ovo, na šta je port parolka odgovorila. Na lokalu,
opštinski odbori dele našem stanovništvu potrebno, šta je neophodno jer su veliki humanitarci srpski. Šta vi imate protiv toga da se sirotinji dodeli? Da. U ostalom, a kao odakle su sredstva za to? To su lična sredstva naših funkcionera. Oh, jevo. Tri bez problema je to izvalila. Lična sredstva naših funkcionera. I on ti kažeš... Pa to nešto će Palma isto reći. A? To je nešto što bi Palma rekao isto. To su oni svog džaba. Sada ti treba u isto vrijeme, pazi, to kod prostog sveta treba da im začepi usta s njima kao, wow, dao svojih para sirotinji. To, to je Miloš Veliki mi je dao. Svataš Miloš Veliki. Naravno, bre, obor knjez mi dao. Obor knjez mi dao. A kao sad su to, to je, pazi, on je to rekla tako što, pošto oni se prave za upotrebu na tom svom neukom, dresiranom puku koji su ono već sveli na meru. Sveli su ih na meru, ono razumeš, kupljača mrvica. I onda kad je to tako, onda ona lepo kaže kao, to su to ti iz ličnih sredstava, što kod tebe treba da izazove jedan jedini ovaj ono reakciju to je da dalje ne pitaš kao hvala mu odvojio od svog ono od svog ovaj a kod normalnog čovjeka kao a odakle njemu izvini to ne može kod funkcioner stranke zanimanje ko će to pitati na koji način je funkcioner stranke tačno profitabilno zanimanje objasnite nam to bez da vaša stranka ispadne kriminalna organizacija ne može ne može objasnite mi to kako recimo ovaj funkcioner anarcho-sindikalističke inicijative nije mogu nikom da se sklopi paket. Ono. Razumeš, kao isto je funkcioner neke političke organizacije, jebi ga. Kako funkcioner Koraćeve stranke nije, nema da podeli ono, sveske deci u vlasti. Znaš što ti oni reći? Ima, ali ne da. Ne, da, neka da. Vidimo, stvarno, ne onako, da. Dakle, mi smo dobri, mi dajemo. Dakle, čini mi se da je, ovaj, kako bih rekao, funkcionerstvo u Srpskoj naprednoj stranci dosta unosno. Objasnite mi kako. Život može biti lakši, posao može biti bolje plaćen, zakon ne mora biti poštovan. Srpska napredna stranka. Učlani se još danas. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u 9.30, kak i 9 časova, mi se već spremamo, pošljamo dve pesme, ulazimo u Jet Set, čite neke poruke, Milinoviću. Kaže, ja opasno brzi blic, možda više nego Kurir Informer. Mm-hmm. Ove, turski termin za izbore je sečim, sa ono c, sa kvačicom dole. Mm-hmm. Isti je na srpski jezik upodobljen u pojem sečak nezova. Mi tako radimo izbore i time se ponosimo još 1804. Mm-hmm. Ove, imaju stari automehaničar i ono dođi za nedelje. Kaže, muš tuluk. Daštanje je stari izraz za glasanje, može i biranje. Daštanje. Ne čitaš mi poruke svejedno, evo sad sam ti pročito poruku svejedno, a ove, ljudi, breaking news, diletele, oto danas milf. Ove, daštanje, čekaj, znači daštanje zagonetka. Ja se sećam u starom Nevenu, čekaj, i ove zmaja, kad znaš što je bila ono ukoričeno izdanje starog Nevena, sećaš toga? To su bile... Da boraju se. Neko je sakupio sve te ukoriču od Nevene, ove, i to je bilo daštanje, to je bilo zagonetke. Nisam znao da je daštanje nešto, i bilo. Nešto, da, nešto, nešto je to možda poslednje što bih želao da imam, da se pa, bavim. Bilo je, mislim, da, da imali smo klinici, imali smo... Ne, to je riznica bila da, po kućama. Da. Ove, mi su Subotični smo proglasili Vučića za počasnog građanina sad za dan grada, pa nas neće oprati Sava ni Dunava. A ne da vas neće oprati Sava ni Dunava, vi ni nemate reku da, da se operete na taj način. Tako, oprati da, to još teže. Jezero. To će još teže da ide. Jezero će ih oprati. Da, da. Ovaj svaka čast Daško na definiciju Sremca kao čoveka. Jedno što bi dodao da bi se autonomaški Sremac najradije borio za slobodan Srem, ali pošto je mali jadan mora se šlihtati u Vojvodini. Pozdrav iz Rume. Pa znam ja nas, jebo ja nas. Ovaj šta ćemo mladi, li imamo vremena za neku temicu ili će to da bude jedan veliki jet set? Koja temica bre? Koja crna temica? Slušamo muzike. Šta si nam lepo spremio, mladi? Moslo je spremio sam Candy Now i Bananaramu. Šta hoćeš? Ne moš bolje. Svaka čast. Generator! Ajmo! Better Legion! Alarm sa Mlađom i Daškom! Nanarama, bananarama, Borota, Petar Borota, Bučki, ne moramo da budemo u trendingu, ali punimo taš majdan, znači dobro idu karte, mladene. Kako ne, pa vidi. Kažu Bučke, Kažu gospodin Zoran Zarubica i Luka Racić da će napuniti taš majdan. Oće, bre, da oće će, vidi. Izdravi se, ne radujem. Samo, koliko se ne radujem, imate Bučke Esi, to dobro je da ljudi slušaju Bučke Esi, to su dobri ljudi, to je dobra muzika, to vodi ka dalje, dobro je muzika. Ne moraš preterivati s tim, to su dobri ljudi. To vodi dalje, pa jeste ljudi koji slušaju Bučke Esi, su naši ljudi. U pravu si, slažem se. To ti je anti-beogradski sindikat, ne postoje ljudi koji slušaju jedno i drugo. Slažem se, apsolutno s tobom. Mislim da je to put ka životu i srećenju zemlji, ako
mladi slušaju Butch Cassidy. Iako me jaga ne... Ali evo, upravo skačem sebi u usta kao gost, da. Kao gost će nastupit će Bojana Vuntišuntutinturuntušuntirin. Dobro, šta hoćeš? A šta imaš protiv Bojane Vuntišuntutirović? Zašto su Bučke, zašto je Bučke drugačiji od Bojane Vuntišuntutirović? To kad me pitaš zašto je... A nemoj me jebati, ajde, molim. Butch Cassidy su band koji ima ono pesme kakve ti pa ja slušam. Pa i Bojan, ne slušam. Ne, ja Bojana, ne slušam Bojana Vuntišuntutinturuntušuntirović. Nije, Bojane isto ima pesme. Nema. Ima, brate, isto, ali apsolutno iste ko Bučke. Kako iste ko Bučke? Tako što je to njene isto to. Njene pesme traje između 17 i 49 minuta i nisu pesme. Nije tačno, slušao sam na radiju. To je neko prenemaganje na bini. Slušao sam na radiju, ima pesmu od 3 minuta, peva. To je lagao kao Animals. Nije. To je napisalo da traje 3, ostvario sam. Apsolutno razumem zašto Bojana i Bučke zajedno idu. To je baby show. Dobro, to sve zajedno mladi. Nisam to sve zajedno, ali to je to. To je mladi, da li će to su mladi, to je to, to je u to redu. Su mladi koji su se okupili na stadionu, ali ćemo ih pustiti da prežive. Neka, neka su se okupili, ja kažem, oni su put ka srećnoj Srbiji. To su mladi što kupuju i patike, to je sniker kutula, borba za svaki model. To su, to je to što ja ne razumem, ali podržavam. Ja kao matorac to ne kontam. Može ovako, ja niti razumem, niti podržavam, ali nemam ništa protiv. To su ništa toliko od mene. To su ništa imaju one lepe brade, pizde i materina. To su oni što imaju one kose na gore. To su ti ljudi, što znaju, se, ti ljudi znaju što sve droge koje su pojavili. Sve, ma volim da pričam droge, što su istetovirani do ovde, razumeš? Što imaju neke pse, što imaju buku, nešto, pa imaju ono... To su ljudi s košuljama šareni. Košulje, da, ono, ono, juč, što bi im jebao, što ne preplanuli, nehajni ljudi, nehajni ljudi kojima tako malo treba. Da, da, tu su tako, znaš, ono, to je taj svet koji jebi ga, treba, srećan sam kad postoji. To je Švedska u Srbiji. E, to je tako da se slažemo da su Bučke blago poboljšanje u muzičkom pogledu. A bolje, može, yes, tako ćemo reći. Eto tako, tako pa, ćemo reći. Slažem se. Iako mi strašno ide na kur, ali ono, mislim, razumem zašto je važno. Da. Što je bitno. A ide daš kode tamo. Bojan, znaš kakav ima lep glas? Nima Bojana i nekih pesama, tih neki, ja sam čuo par kolok, isto ide na ona stvar, ali jebi ga, nema. Uđimo mi u pravi djece. Ajmo mi u djece, mi u pravi djece. Manji me ovih alternativa. Ja sam ti ove alternative sit i htio bi da napravim jedan pravi hit. Butch Cassidy, Vizelj i Ljubičici idu zajedno, to je pančevačka scena. Ja volim i Vizelj, Vizelj baš volim. Ma kako ne? Osim što su nove pesme govno, ali volim bend. Izašao ti Vizelj na 12. palačnom crevu. Presto mi važi Vizelj, moram da izvodim novi. Da. Ove, Ana Ivanović poručila mami. E, mami. Šta kaže mama Ivanović Ani? Lepa mama od Ani Ivanović, lepa žena. De, nije, bi sam cijelu policu se visuje. Lepa žena je. Bo... I Čale je lep i Burazer je lep. Sve Burazera. Sve se mi Burazer je lep, jebote. Dobro, ja sam ih vidio pre 10 godina. Sve sam ih pitao. Ja sam ih vidio pre 10 godina kad su bili na snimanju državnog posla. Svi su lepi. Znači, tamo nema, one mislim da su iz Kikinde. Lepa kikinska porodica. Bivša snizika Ani Ivanović posvetila je mami drama. Lupio sam da su kikinski. Zašto sam to sad rekao da su iz Kikinde? To nema veze. Zašto sam to zašto je rekao da Bojane Vuntišuntutinturuntušuntušuntuširević dobra? Iz istog razloga. Nije pre Bojana... Zato si zao. Ne, ma dobro. A tebi je Butch Cassidy do jaja, a Bojana Vuntišuntutinturuntušuširević... Gari, to je isto. Nije isto. Ju, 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 ajde prestane. Ma daj, bre, mani me, ono. Ti bi jebo, ceo Butch Cassidy, a ne bi Bojanu Vuntišuntutinturuntuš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 
društvenim mrežama. Uvijek si mi pokazivala što znači biti majka puna ljubavi. Da, ovo je dosadno. Ove, žena Marka Bulata u kolicima. Što se desi u pičku? Fotografizala se u kolicima, ali on ima za, u Japaneru. Nije imala je operaciju, ali privremene. Sve okay, posle sve. Operacije. Marko Bulut je već naš, ovaj, napisao novi hit. Da je... Naš Marko Ismarko? Da, da, da. Ana preti kumi na sraman način, na sarman način. Na sarmat način. Milena se rasplakala, kroz suze priznala, boli ne, imaju veze s Kikindom. Ana ima Kikind i tetku ili baba tetku. Ne, ja znam, ja sam tripu da je ona iz Kikinda. Dobro zvuče, ja se pogrešio. Dobro zvuče, Maja Marinković pokazala zadnicu od 420 10 kubika. Starleta je jedva... Ne znam, to je neka ono... Koliko kubika? Bože, 420 kubika u pičku. To jebote, to mora spolaže. 400, da, to je, da bi to može... A kategorija, A2. Da to može se jaše, mora da se polaže. A kategorija.
Kaže, ovako dočekao se ti onog mima s onim ženom u staračkom domu da izbud više bok te. Jeba. Sad ti je zapad mi je bio jeba, još 30 godina. Evo rezultati operacije. Gospode Bože, na što liče ove žene? Što ovo radite sebi? Pizdam u mater, vidi ovo. Evo, dale, vidi dale ovo. Pa ja ne... Znači, kod ste tovirala pantalone? Moram kažem nešto. Da. Ja ne razumijem. Ja koji sam veliki, ovaj, veliki poštovalac prebuđivanja sisa, ne razumijem. Zašto žene, ovo nekad idu? Ovo nisu sise, ovo su dupe. Ne, ne, pa da mi objasniš sada. Da, ovo je, ovo je. Zašto ja koji volim prebuđivanje sisa sam protiv buđenja dupeta? Zašto si užasan čovjek i ne priznaješ dupe kao sastavni deo tela. Dupe obožavam. Denebe, dupe super. Ja dupe obožavam, ali znaš zašto? Dupe je važnije od sisa. Kako ne znaš? Jesi čitao moju knjigu? Mislim da imam teoriju. Dupe je važnije od sisa. Da, to je loša knjiga. To nije uopšte loša. Slušaj moju teoriju. Slušaj moju teoriju zašto plastična sisa da, plastična dupe ne u mom slučaju. Slušaj mudrost. Daj za jebi. Slušaj mudrost. To nije tačno. Šta? Ajde, reci. Ali, evo ovako. Zato što sisa ne može da se poveća nikako osim da se poveća. Dok recimo dupe nije tačno. A šta nije tačno? Kako da dvojke skoči na četvorku? Ima mast za povećanje sisa, vidio sam da naručuju ljudi. Da, da, da. Prodao je lika na ono uzor. Prodao i čaj proti smrti. Mislim, isto vremena je ta mast još za neke druge. A dupe može. I onda ja sam... A kako se dupe može povećati? Može, brate, dupe. Ugojiš se i naformiraš. To ne. Može, može. Ali možeš ti kuk napraviti. Da bi ne praviš kuk, pa ne kuk operisalo. Pa znam, ali da dodaš tu sa strane, to je nemoguće. Ne, kuk operisalo. Ona dodaje implante u dupe. Naravno. To se može izvežbati. Može. Zato što je u stvari to je moj krik protiv lenjosti. Neko ima to je moj krik protiv lenjosti. Kad neko ima dupe kao dve šljive, može da ih pumpa koliko hoće, ostaće dve šljive. Nije tačno. Neće požegača postati Stanleyka, prijatelju moj. Za dupe možeš da uradiš mnogo više bez operacije nego da ždereš, ali ćeš dobiti šupice. Ali moraš da formiraš onda, nagojiš i formiraš. Masa puta ubrzanje, masa puta definicije. Nisi u pravu. Može, ali nisam, mislim, aj molim te reci, da li se za dupe može raditi više vežbom nego za sise? Ne postoji vežba za sise. Ne vidi, može. Pa to ti kažu. Zato sam ja u stvari protiv buđenja dupeta, jer je to neki krik protiv nemoći, protiv lenjosti. Mislim da ovde nisi u pravu, ali okej. Okay. Može da se, za dupe može svašta. Dupe svoje. Može malo, ali ništa. A za sise ne može. A može. Ma nema teretana za sise. Pa možda se tegle. Kako tip, kako si ti povećao penis kad si bio mali tegrenje? Ja sam kaču gajbu pivo. Pa, pa šta sad? Da boste ga boju, ali ne veliko. Pa, naravno. Ali čekaj, stani. Ove, ja mislim da je to zbog toga. Zašto? Aj, kako to sad objasnim? Dupe više, malo mi nekako to... Dupe sa implantom je, malo ga se bojim. A što? A zato što dupe više tokom... Se ne bojiš da će pući sisa dare bubamare? Ne, ne, ne. Zašto misliš da neće? Nikad nisi grubo prema sisama ko prema dupe tu, u tokom snoša. A to je, vidiš, e, to je sad više. Je tako? Pa ti malo frka da budeš grub prema dupetu koje nije pravo. Da. Šta ako ti pukne dupe u lice? Ma da, šta ako se probudi ta osoba? Znaš, hiljade pitanja. Hiljade pitanja, razumeš. Da, Daško, krik protiv lenjosti. U pravu si ovaj, kako se zove. Ljudi zakačili se Vlada Georgijeva Jadranka Kosor na Twitteru. Gospode Bože, ono. Kosor kada je reka protiv dupe, debila. Plastiču dupe može da se istopi na motoru. Može ti za to bojiš. A, pa moguće, da. Sad kad sam postao bajki. Pa vidi, pucanje masa implanta. Masa puta u guzanje. U guzanje. A dobro, znaš, on kao, pa to je, ovi, ja ne znam kako izgledaju implant, ja pretpostavljam da je implant za dupe naprotiv jači. Implant za dupe jači od implanta za sisu. Pa jeste, da, da, da. Pa onda se tako rešava. Robusniji, da je robusniji. Postavi se, da. Tu se vežbanjem sise mogu samo da se smanje. Pa da, pa da, pretvori se nekako nešto. Da, da, da. Ovi, lupa jaja u plastiku možda boli. I to je isto. Ovi Blic ekskluzivno saznaje Mina trudna, a Midžić čeka drugo dete. Slađa Tomašević proslava 50. rođendan, a Danju na jahti uveče luksuzni restorani Viktor i Aleksandra i Lav Trotski. Trojicki na odmah. Dane Svilar vraća se na scenu sa novom pesmom. Kako Blic ima, obavezu da hajpuje Mitrovićevo govna dok se nešto ne primi. Pa da, moraju bre, rade sve to. Evo, prvi dan je počeo tako što je lik polio drugom. Evo, pukla Darina sisa i potopila Daška. Uroš polio Janjuša pivom. Vidi izbor mi zadruge, vidi što se biralo dole levo. Vidi dole levo sliku.
ubiralo se je. Ove, jako je dobro. Kakav treš. Slušaj Ramiz. Jedan od novih učesnika Ramiz poznat po tome što mu je dete umrlo, čerka imala teško sa braćajku. Svi ti ti ljude, jebate. Ovo je ovo, pa, čekaj, super. Pa čekaj, ovo je reality znači, u koje uđe. Ovaj, kako evo, se zove, bre? Ko je tu? Evo ko je tu. Imamo čoveka, imamo ovu jednu što je hvatana zbog, što je švercovala drogu u intimnim organima. Čekaj. Onda imamo Ramiza kome je umrlo dete i čerka imala teško sa braćajku. Kaskader koji je... To je Ricky Gervais. Ma, to je bukvalno. To je Ricky Dočekali Gervais. Smo ekstras. Dočekali smo ekstras. Da. Da, dočekali smo da, da to legitimni razlog da se uđe. Živimo pa, da. To. Ja sam čovek kog je dešao, kog je zadesila neviđena katastrofa. Sada što god ti kažeš, nemaš ništa da kažeš. Hoću da budem da, poznat. Da, da. A to je potpuno legitiman razlog 2023. Šta što da ne? Super. Kako idiotizam. Kako smo, kakav ono svinjac. Kako je svinjac. Kakav svinjac. Ultimna rečenica, šta ako ti pukne dupe u lice? Ove, hvala vam što ste nas slušali tako i danas. Je, slušajte nas sutra. Ćao. Ćao. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merz. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.